Pressing. Vladan Vasić, predsjednik opštine. Četvrtak, 12. septembar u 9 časova. Pressing. U opštini stabilna politička situacija, lokalna vlast nesmetano realizuje programe, opozicija se prestrojava. Da li promene na političkoj sceni Srbije mogu kroz Sićevačku klisuru? Privreda u Pirotu sve stabilnija. Tigar Tires, treći izvoznik u Srbiji, započeo jednu od trenutno najvrednijih investicija u Srbiji. Pirotski Tigar i slovenačko-englesko Pirotski prvi maj sve bolji. Kako se troše sredstva iz Fonda za poljoprivredu? Pressing. Šta je ostalo od slatkih obećanja o rasterećenju lokalnih samouprava? Novi nameti umjesto obećanih para. Kako će se birati direktori javnih preduzeća? Odluke čeka 12 kandidata. Komunalac dobio prestižnu svetsku nagradu. Vodovod i kanalizacija i toplana pred novim investicijama. Direkcija ostvaruje planirano. Kako funkcionišu javna preduzeća? U mlad grad i zvanično i akademski stiže ekonomski fakultet. Da li ćemo se skoro kupati u zatvorenom bazenu? Pressing. Vladan Vasić, predsjednik opštine, četvrtak, 12. septembar, 9 časova. Pitanja šaljite na telefone 320-421 i 320-422 ili na mail plusradio010@gmail.com. Vladan Vasić, predsjednik opštine Pirot. Dragi slušalci, 9 časa u 1 minut. Eto, ovih dana smo vas zvali, najavljivali. Veliki broj pitanja ovoga puta stigao. Gospodine predsjedniče, dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim slušalcima vašeg radija. I gledalcima našeg portala. I gledalcima vašeg portala. Da, dakle, i ovog jutra svi vi koji ste u prilici možete da pratite video prenos ovog razgovora i naravno ako imate Android telefone možete da nas pratite i na takav način. Ja moram kažem da dugujemo jedan pressing, bilo je to ono juni, juli, vi ste tada imali obaveze, pa onda kraći odmor, tako da sam ja pokušao da napravimo jedan odnos za ovih uslovno nepunih 9 meseci. Pa u tom smislu ću vas odmah pitati, jeste bilo različitih događaja na političkoj sceni srpskoj, bez toga očigledno ne možemo. Vi, ovo će važiti i za Vladana Vasića, potpredsjednika jedne stranke, i za Vladana Vasića Piroćanca i predsjednika opštine. Kako pogledavate na sve ovo što se događalo na ovih 9 meseci? Ako mislite na političku situaciju... Najpre na političku situaciju. U Srbiji mislim da se gubi dosta vremena umjesto da se radi u državi koja nema vremena dana za gubljenje. Previše se priča o rekonstrukcijama vlade. Mislim da čak ovo nije nikakva rekonstrukcija, ovo je klasičan pad vlade i formiranje nove vlade bez jednog koalicijnog partnera. Vidjet ćemo koliko će to da traje. Ja ne znam šta su drugi prognozirali, ali ja mislim da će ova vlada trajati kratko. Dok je išlo to vreme, na jednoj strani se osetilo, odnosno primećivalo da jedna opcija bi da ostane Mlađan Dinkić, druga opcija je bila potpuno protiv toga. Vi ste učestvovali u svim tim razgovorima u okviru svoje stranke kao potpredsjednik. Se menjali vaši stavovi ili ste bili čvrstog stava kada je u pitanju sve to? Pa to je politika. Na kraju iznutra, evo sad vas pitam, da kažete stranka iznutra, kako je Dinkić, kako ste svi tamo reagovali, nije smak sveta? Pa naravno, nije smak sveta. Ja mislim da će ova vlada kratko trajati, da će biti izbori na proleće i da će se Ujedinjeni regioni Srbije vratiti u vladu. I to ćete vidjeti vrlo brzo, to sam siguran. Kažem da je ova vlada je u rekonstrukciji izgubili dosta vremena, svi ministri koji nisu smenjeni su zastali čekajući da vide da li će ostati u vladi ili neće. Novi ministri će se tek uhodavati, već se najavljuje rebalans, nove mere, ali ništa to ne vidim kao optimizmu da će se nešto mnogo poboljšati, zbog toga će biti izbori novi. E sad, sve to što se događalo, ti spori potezi ili tempo potezi, u svakom slučaju da su uticali na rad lokalne samouprave. Šta vas je tih meseci najviše brinulo kao predsjednik opštine? Uticalo je na rad svih lokalnih samouprava. Ja sam puno puta rekao da je osnova za razvoj svake lokalne samouprave, pa i države, pa i svakog preduzeća i svakog malog biznisa stabilnost. Ako nemate stabilnost u
poslovanju, onda nemate stabilnost ni u razmišljanju o budućnosti dugoročnoj ili kratkoročnoj. Tako da mene lično što se tiče lokalne samouprave Pirot nije puno toga brinulo, ali naravno da se neki odnosi sa vrha države preslikavaju na svaku lokalnu samoupravu i na Pirot. Evo što desilo se na primjer da su u rebalansu otkazali projekat sanacije gazele. To je projekat vredan 30 miliona dinara i mi ćemo sad morati da nalazimo sredstva i načine da sami finansiramo obnovu gazele. Tako da ne znam šta se predviđa u takozvanim najavima smanjenja troškova i rashoda koju sad novi ministar financija najavljuje i za stidljivo najavljenih mera da će se smanjiti porez na zarade. Niko još uvijek ne priča da je to onda strahovit udar na sve lokalne budžete. To je stalna konferencija gradova već reagovala, a Đilaskog gradonačelnik Beograda također reagovao da je to u stvari... Jer, pazite, već je smanjen porez na zarade sa 12 na 10%, a ako se sad nastavi smanjenje poreza, to su strahoviti udari na lokalne budžete. Kako će lokalni budžeti, svi, između ostalog i Pirot, izgledati, to zavisi od toga kad će se sprovoditi ta mera, da li će se sprovoditi i u kom procentu će se sprovoditi. Ako vi smanjujete lokalne budžete, vi imate manje para za investicije, manje para za škole, manje para za socijalu, prosto će biti zaista manje teško. Para za razvoj Srbije. Manje para za razvoj svake lokalne samouprave, samim tim i Srbije. Ako dakle. Smanjite razvoj, onda nema bukvalno ni bruto rasta bruto društvenog proizvoda i mnogo toga nema, ali vidit ćemo šta, da li su sve to sagledali sveobuhvatno novi ministar financija i novi ministar privrede. Kada to kažu, sa druge strane, šta znači to za plus na toj pozitivnoj strani? Još uvijek su najave potpuno maglovite, kaže se zaposliće se veći broj ljudi. Pa kako će se zaposliti veći broj ljudi ako je zakon o radu ovakav kakav jeste? Lepo su mnogi poslodavci rekli da sa ovakvim zakonom o radu neće ni da zapošljavaju, pa da im i ukinete poreze tamo. Skidaju vam i takse, također smanjuju, obaraju. Pa to je već uveliko skinuto. Da. Sa delom tih oslobađanja tih nameta smo se mi složili i ranije. Mi smo, na primjer, rešili da ukinemo porez na komunalnu firmu, odnosno firmarinu takozvanu, tako, još mnogo ranije. Tako da nas to nije puno pogodilo, nije neočekivano. Ali najveći udar na budžet jeste smanjenje poreza na zarade, jer je on u lokalnim budžetima najsigurniji izvor prihoda. U našoj lokalnoj samoupravi je skoro 50% prihoda od poreza na zarade. Ako vi to smanjujete, to su u pitanju su desetine miliona dinara. Mlađan Dinkić je dobru poziciju na izborima, odnosno URS dobio, pored ostalog i nastojanjima o decentralizaciji i po većem iznosu sredstava ka lokalnim samoupravama. Rekao bih da to sada više nije u toj meri u praksi. Pa ja sam siguran da je to jedina prava stvar za Srbiju. I ne znam dok li ćemo biti slepi da ne vidimo da je decentralizacija spas za čitavu zemlju, nego stalno dodatno centralizujemo stvari. Ako smanjujemo vlast lokalnim samoupravama, ako im smanjujemo novac, ne možemo ni da pričamo o centralizaciji, o decentralizaciji. Pa pogledajte da čak i na nivou republičkih javnih preuzeća se dodatno centralizuju stvari. Ukinuta je naplata na nivou lokalnih distribucija, nego je uvedeno firma EPS snabdevanje, pa svi mi plaćamo na jednom žiroračunu koji je u Beogradu. Dakle, ja mislim da je zaista lek za Srbiju decentralizacija, kao što je lek za politiku u Srbiji, za Srbiju neposredni izbor gradonačelnika, predsednika, opštine, odbornika. To je lek da se stabilizuje Srbija u političkom smislu, a iz toga proizilazi posle lek i u ekonomskom smislu, a mi uporno nad tim žmurimo. Vaš prijatelj, predsednik opštine Paraćin, Paunović i predsednik stalne konferencije gradova, vi ste u jednoj značajnoj komisiji tamo, ovih dana veoma često se podiže glas i stalna konferencija gradova traži da se neke stvari menjaju u tim relacijama. Nažalost, stalna konferencija gradova i opština nema taj uticaj koji bi trebala da ima. Da. Jeste to udruženje gradova i opština na nivou Srbije, ali ipak oni centri moći koji odlučuju, to je vlada, to su ministri, to je na kraju krajeva parlament, nemaju dovoljno sluha za ono što priča stalna konferencija gradova i opština, ali je s druge strane zadatak stalne konferencije da ukazuje na te probleme unapred, a nekada se već desi neka mera pa lečimo posledice.
Dakle, ako sam vas dobro razumeo, ovaj period izdvajate dve stvari, a to je nemir, da tako kažemo, ili određena destabilizacija, nije bilo dobrih relacija da može da se mirno radi, jer se stalno nešto čekalo, pričalo, i drugo da su vam smanjeni budžeti. Vi ste jednom prilikom i ovde rekli da ćete imati minus neki, zahvaljujući tome, između 80 i 100 miliona. Da, dakle, to je već urađeno, a očekujemo sad šta će biti za sledeću godinu. Mi uopšte, kao i svake godine, ponavljamo se kao papagaji, mi uopšte živimo u jednoj atmosferi da ne znamo kako će izgledati naredni budžeti. A zahtevi i građana, i institucija, i političkih stranaka, i opozicije su potpuno sa druge strane nerealni. Kao da ne znaju za sve to ili neće da znaju, ili ih uopšte ne interesuje. A kad bi oni sklapali budžet, videli bi koliko je to teško. Dakle, porezima koji su već smanjeni i naknadama koji su ukinuti, opštinski budžet za 2014. godinu će biti manji za negde od 80 do 100 miliona dinara, kao što ste vi rekli, a ne znamo koliko će eventualno smanjiti za 2013. koliko će eventualno smanjiti budžet za 2014. godinu, jer kažu vam, ako se zaista smanji porez na zarade 30%, onda je to veliko smanjenje. Ajmo da primenimo taj procenat, na primjer, na godišnjem nivou. 760 miliona otprilike prihod od poreza na zarade na nivou godine za lokalnu samoupravu Pirot. Ako uzmete procenat od 30, to je znači 2 miliona eura manje. Gde ćete na rashodnoj strani da smanjite 2 miliona eura? Morate mnogo toga nepopularnog da pokrenete, dakle, one socijalne mere koje su uvedene za treće dete, za mlade, za besplatne udžbenike, užine, za porodilje, za ne znam šta napad sve, morat će da se smanje, morat ćete smanjiti investicije, morat ćete da smanjite subvencije za kulturu, za sport, mnogo toga ćete morati da smanjite da bi doveli budžet ponovo u ravnotežu. Ako je to ideja novog ministra finansija, onda mogu da mu kažem samo svaka mu čast. Ovo devetomeseče budžet, prokomentarišite mi. Što se tiče ovih devet meseci, pokazalo se još jednom da smo mi više nego dobro projektovali budžet za 2013. godinu, čak može se reći i opreznije, kao da smo već predviđali da će nešto tako da se desi u toku godine, tako da mogu da kažem da se budžet dobro puni, da je, na primjer, evo, ja sam ovde doneo neke podatke sa presekom od 9. septembra, ostvaren je budžet sa 63%, a idealno ostvarenje je 67%. Dakle, to je 4% manje u odnosu na idealno ostvarenje, što se može reći da je sasvim dobro planiran budžet, da je čak bio fleksibilan, da može da izdrži ove napade smanjenja poreza na zarade. Ili u nominalnu novcu ostvaren je prihod 990 miliona dinara, a potrošeno je, znači, na rashodnoj strani 875 miliona dinara, odnosno, kako to izračunate, na brzinu nekih 120 miliona dinara smo više ostvarili prihoda nego što smo potrošili, toliko trenutno ima na računu opštine Pirot para. Dakle, za namirivanje svih troškova, svih izvođača, svih socijalnih davanja, zarada budžetskih korisnika, mi funkcionišemo bez ikakvih problema. S obzirom na način na koji se živi, posluje i tako dalje, očigledno ste u projekciji pogodili. Šta je to što ste, da tako kažem, pogodili od prihoda? Šta je to što je očekivano išlo, s obzirom na to da imamo u vidu i to da su neke stvari se smanjivale? Zamislite da ste dobili ono što su vam uzeli sad, koliko bi bio plus veći? Pa evo, pogledajte, da je ostalo isto porez na zarade, mi bi sad u oktobru imali, što sam ja i najavljivao i ranije, i pokazalo se kao tačno, imali bi pozitivni rebalans, znači povećanje prihoda za nekih 60 miliona dinara minimum. To treba kazati ljudima da znaju, da? Tako je, a tih 60 miliona bi, na primjer, to su dva mosta Gazela. Evo, to nam je skinula, na primjer, Republika, a ko zna šta će nam skinuti u 2014. To govorimo o Pirotu. A iste situacije u Dimitrovdu, Babušnici, ne znam, Valjevu, Smederevu, da ne nabrajamo gradove, Paraćinu i tako dalje. Svuda su smanjeni, znači svuda ima manje ulica, manje asfalta, manje vodovoda, manje socijalnih davanja, a to će vjerojatno biti u 2014. Jer nije deficit republičkog budžeta uslovljen deficitima lokalnih budžeta. Lokalni budžeti retko ko ima deficit. Pirot ga nikad nije imao i nikad ga neće imati. Problem republičkog budžeta su republičke institucije i subvencije iz Republike. Subvencije prema železnici, ogromne subvencije prema penzionom fondu i tako dalje.
Imate li matematiku koliko pošaljemo para gore? Pa imali smo nekad, sećate se, to smo lako sređivali, skoro nismo svodili takvu matematiku, možemo da... Ali nešto možemo, onako. Možemo. Da. Pa mnogo više nego što nam se vrati. Najsigurniji, kad ste me pitali u budžetu, se vratim na to pitanje, znači najsigurniji priliv jeste od poreza na zarade. Dobro. To je skoro 50% prihoda. To su naše pare. Naravno, znači svako kad isplati zaradu i kad vi isplatite zaradu svojim zaposlenima, deo novca, dakle ranije je bilo 12%, sada je 10%, ide kao porez na zarade, od toga se 80% sliva u opštinsku kasu, 20% ide u državu. Zahvaljujući Dinkiću. Zahvaljujući tom, ruku na srcu, tom zakonu koji je predložio Ujedinjeni regioni Srbije da se poveća porez na zarade sa 40% na 80%, dakle dupliran je porez na zarade. E sad mi možete da čujete neke pametnjakoviće, pa mnogo para imaju lokalne samouprave. Pa da, ali imamo mnogo novih obaveza. Dom zdravlja je nova obaveza, sektor za vanredne situacije, regionalni putevi, socijala, škole, svaka nova obaveza se prebacuje na lokalnu samoupravu. Sada je čak bio zaključak vlade prema lokalnim toplanama da se iz Republičke robne rezerve smanjuje, da kažem, transfer prema toplanama kao pozajmica, upućuju se da uzimaju novac iz lokalnih samouprava. Dakle, svako novo rešenje iz vlade ide prema lokalnim samoupravama, sa druge strane žele da se smanji novac. Dakle, porez na zarade, da se ponovo vratim, je najsigurniji izvor prihoda. Pored poreza na zarade, veoma stabilan izvor prihoda jesu transferi iz Republike, to isto mora da se kaže, to su nenamenski transferi na nivou nekih kod nas 20% od ukupnog prihoda i naravno porez na imovinu i drugi porezi i druga davanja. Mi možemo da pričamo sad o budžetu ako hoćete i naširoko, imamo po pozicijama neke koje su daleko bolje ostvarene nego što smo planirali, kao što sam rekao negde 67% u ovom momentu je idealno, ima pozicija koje su ostvarene i preko 100%, ima nekih pozicija koje su ostvarene manje nego što smo planirali, zato ćemo imati rebalans da to sve ispeglamo, pravimo novu projekciju i taj rebalans će verovatno biti tamo negde u novembru. Još dva pitanja o parama, pa idemo na jednu pesmu, pa se okrećemo drugim stvarima. Do kraja godine, malo pre ste pomenuli kako će da izgleda otprilike prognoza vaša kada je u pitanju punjenje budžeta, šta očekujete? Evo, odmah da odgovorim na to prvo pitanje. Dakle, ja sam siguran da će mnogo lokalnih samouprava u Srbiji imati rebalanse gde će morati da smanjuju svoje prihode, a ja se nadam da mi nećemo imati takav rebalans, jer iako ćemo istrpeti udar od nekih 80 miliona dinara manje u ovoj godini, mi ćemo zahvaljujući tome što smo ostvarili na nekim pozicijama veće prihode i zahvaljujući tome što smo u 2013. godinu ušli sa opreznim planiranjem budžeta, uspeti da to kompenzujemo i mislim da nijednu poziciju nećemo biti u prilici da smanjujemo i da će rebalans biti u stvari da omogućimo novac tamo gde fali na pozicijama koji se više troši da to bude normalno, a da tamo gde ima rezerve prebacimo na ove prve pozicije. Tako da mislim da neće biti negativnog rebalansa, u prevodu nećemo smanjivati rashode. Kad će biti sednica, odnosno kad će biti rebalans? Ja mislim da će samo krajem novembra to biti. Da. Prosto strpim da vas pitam, ali ću vas pitati da li već imate prve naznake u zemlji Srbiji, se ne zna šta će biti sutra, ali da li imate neke prve naznake za neku projekciju razmišljanja? Pominjali ste tu i tamo za 2014. godinu. Ne, kao što vam kažem, napravili smo mnogo budžeta u godinama iza nas, što budžeta, što završnih računa, što rebalansa. Domaćin se na vreme sprema. Što rebalansa i uvijek smo ih pravili u nekoj atmosferi nepoznatih stvari. Ne znamo koliko će biti transferi iz republičke kase, ne znamo koliko će biti projektovana inflacija, ne znamo koliko će biti projektovani rast bruto društvenog proizvoda, ne znamo kakav će biti porez na zarade. U tim stvarima vi morate da pipate u mraku i projektujete budžet. To se tako ne radi i svake godine očekujemo da će biti predvidljivo, da će biti predvidljivo. Republika često ne poštuje svoj budžetski kalendar, a mi moramo da ga poštujemo. Tako da ni sada ne možemo da znamo šta će se desiti u 2014. godini, kako će budžet izgledati. Ja sam prosto siguran da će ga smanjivati. A koliko, vidjet ćemo. Samo još ovo, čuje se da ste uveli, kako Piroćanci kažu, debelu štednju, dakle da pokušavate da neke stvari redigujete, smanjite kako bi moglo da se izađe do kraja
jeste negde nešto drastičnije smanjivali, ja sam razgovarao sa predsjednicima opština i Dimitrovgrad i Babušnica. Pa znate kako, lako je smanjivati tamo gde se možda je više odlazilo novce, više teklo para ili veća rupa bila. Mi smo te rupe od ko zna pre kog vremena smanjili do maksimuma i stalno racionalno trošili novac, tako da je u tim situacijama teško nešto smanjivati što je zaista funkcionalno, a ne demagoški. Demagoški bi bilo ukinuti kafe, na primjer, za goste u opštini Pirot. I koliko bi uštedili? A to je čista demagogija. Kao što je jedan vaš kolega išao autobusom za Beograd ujutru rano. Nekadašnji predsednik, štedimo na viljuškama, što kaže narod. Dobro, dakle, neizvesnost, to je neka, neki zajednički imenitelj kada je u pitanju, kada su u pitanju vetrovi koji stižu od ozgu, ali ajde da se nadamo da će biti bolje. I vaša definicija za kraj ovog prvog bloka? Naša definicija je uvijek bila usi u svoje kljuse. Dakle, racionalno upravljati našim budžetima i praviti mogućnost da elastično otrpimo udare ako ih bude sa strane bez zaduživanja. Evo, dragi slušalci, ovo je bio prvi blok. Dakle, govorili smo o parama, čuli ste kakve situacije. Ostalo mi svakodnevno su nas bombardovali u infarktnim emisijama o tome šta i kako, tako da nam je mnogo toga već, nažalost, bilo poznato. 9:20. Sad će ići jedna naša pirotska pesma, tek toliko da vas zagrejemo, da tako kažemo, na još jedan način. 320421 i 320422 su naši telefoni na koji možete se i dalje javljati. Nismo ograničili broj vaših pitanja. Prešao je sigurno brojka od 40, ali brzo ćemo. 9:21. Pressing. Pressing. 9:00, dragi slušalci, 28:30. Naš gost u emisiji Pressing, predsednik opštine Vladan Vasić. Zaokružili smo ovu prvu temu, ajde tako da kažem, politika vlade Srbije i lokalna samouprava, odnosno budžet. Sad, ostao je samo jedan detalj koji želim da vas pitam, s obzirom na sve ovo što se dogodilo gore u vladi Srbije. U kojoj meri vi ste jednom plastično dali izjavu i rekli neće proći kroz Sićevačku klisuru? Mislite na prekomponovanje lokalnih vlasti i rekonstrukcije? Da. I mislim na to da, evo vidite, sad su napali Đilasa, pa su u Zaječar to uradili i tako dalje. Oni to kažu, mi to sve radimo zbog naroda. Ma nikakav problem nije promeniti lokalnu vlast. Ja samo postavljam pitanje šta dobija opština Pirot kada se promeni lokalna vlast. Evo, imali smo puno takvih priča, bit će bolje, u Novom Sadu, na primjer. Sećate da je bila opšta hajka za promjene vlasti u Novom Sadu. Ja ništa ne vidim da je Novi Sad procvetao. Ako želite da na tom talasu opšte popularnosti dođete do pozicija, morate nešto da ponudite ovom gradu. I onda ćemo mi, evo, ja sam spreman da se rekonstruišemo ako neko može da ponudi ovom gradu boljitak. Ali kažete kako i koliko je realan. Pustite prazne priče. Sa druge strane, svako ko želi dobro ovom gradu je dobrodošao. Bez obzira iz koje političke opcije on proistekao, i ako može da donese neku investiciju, neku infrastrukturu, neki boljitak, dobrodošao je. Naročito iz onih stranaka koji trenutno vode državu, iako imaju uticaj naravno na državnu politiku. Nikad nismo bili klaustrofobični, konzervativni, zatvoreni u sebi, uvijek smo bili spremni da razmišljamo, bez obzira koliko neko ne veruje u to, ali ja i dalje stojim na stanovištu da treba razmišljati o budućnosti grada, otvorenih očiju sa ljudima koji mogu nešto da pomognu i dobronamernim. Onaj ko iza cele te priče skriva svoj lični interes, onaj ko ne može ni svoju firmu da vodi, ili onaj ko je nezaposlena priča o velikim projektima, ne uliva puno poverenja. Po meni, ne znam za drugi. Ruku na srce, za ovih nekoliko meseci, iskreno vas pitam, odnosno očekujem iskreno odgovor vas, je li vas neko zvao, je li bilo neki pritisak da jedan deo opcije ili neka opcija iz opozicije uđe u lokalnu vlast? Nije. Znači, nije bilo takvih pritisaka. I dok je Dinkić bio u timu u vlasti? Pa to ne može da se kaže su pritisci. To je bilo, bili su neki razgovori, neke pokušaje nekih razgovora, ali nije bilo nikakvih pritisaka.
Ja mislim da je lokalna samouprava u Pirotu dugo već stabilna, 10 godina, i da čak i da se promeni kompozicija snage u lokalnom parlamentu i da neko drugi postane predsednik opštine ili predsednik skupštine, ja bih voleo da i dalje bude stabilna lokalna većina, jer bez stabilnosti nema razvoja, to sam puno puta rekao. Ako imate nestabilnost, a evo u susedstvu imamo te nestabilnosti godinama i gledamo, Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad, tu nema prostora da vi napredujete. Ako vi svaka tri meseca kad održavate skupštinu treba da se prebrojavate, a umeđu vremenu se stalno vrte telefoni među odbornicima ko je gde, onda tu od posla nema ništa. Ja u takvim rabotama, što se kaže, neću da učestvujem, niti sam to radio, niti me to brine. Sad kad bi napravili neku analogiju, gore relacije i ovde kod vas, kako je situacija, gore su Dačić i Vučić, ovde ste vi i Panajotović. Da. Kako su relacije i... Pa relacije na lokalu se nisu promenile. I moj stav je bio i bit će ako budem u poziciji da to kažem, čak i da su napravili vlast Vučić i Dinkić i izbacili Dačića, u Pirotu ne bi izbacivali socijaliste. Jer rekao sam to i ranije, ako kad sam bio odbornik od 2000. do 2003. godine, kad se Koštunica i Đinđić loše pogledaju, u Pirotu se hvataju za guše. A treba kontra. Treba da je talas koji gore nezadovoljstva se pokrene, da se ovde završi malo te nek bez nekog većeg uticaja. Jer mi u Pirotu treba da gledamo lokalnu politiku i razvoj grada, jer smo svi Piroćanci. Pored toga, svako pokušava da odbrani svoj neki politički stav centrale stranke, ali to na nivou Pirota kada se prenese ne treba da bude toliko ni radikalno, ni ne znam preterano sa osjećanjima nekim rušilačkim, nego to bude, treba da bude u smislu razvoja grada. Juče, prekjuče ste zajedno sa Aleksandrom Ćirićem pustili u rad onu solarnu elektranu, pa apropo toga vas pitam, stiče se utisak, ajde, ima analitičara koji to komentarišu, stiče se utisak da ovde u SNS-u ima jedne struje koja je, ajde, uslovno mekanija i druge koja nešto drugačije nastupa. Kako vi to procenjujete? Ljudi kažu da sa nekim od njih imate kontakt, razgovarate, sa nekima ste školski drugovi i tako dalje, i tako dalje. Ali nije se ostvarilo ono što su neki pretpostavljali, da će neko ući kod vas u lokalnu vlast. Utakmica i dalje traje. Razumite me šta vas pitam. Razumijem vas, utakmica i dalje traje, vidjet ćemo vi. I u stvari iz vaših reči se krije verovatno... Neću da idem do kraja jer nisam portparol niči, niti advokat niči. Pitanje je da je jedna grupa građana koja je ostvarila politički rezultat zahvaljujući time što je snažno mene kritikovala, a u svakom društvu postoji procenat nezadovoljnih, pa i u Pirotu, oni su pokušali da pokupe te glasove, ušlo u SNS. Njihovo pravo. Pravo, njihovo pravo SNS-a. Kako će se to odvijati, vidjet ćemo. SNS opštinski odbor je raspušten u Pirotu, očekujemo njihove stranačke izbore, pa kad se oni stranački stabilizuju, što se kaže, vidjet ćemo koji to ljudi vode stranku u Pirotu i da li sa njima može se razgovara o interesima grada ili će oni voditi svoju zasebnu politiku. O tom potom. Dakle, vi niste rekli ne, ukoliko se uspostave razgovori sa onima koji mogu korektno da razgovaraju, ili su vrata potpuno zatvorena? Malo hipotetički sad pitam. A ja vam mislim, ko zatvara vrata za dobre projekte, dobre ljude, ljude koji mogu da ostvare interes grada u pozitivnom smeru? Da. Da li ste u ovih mesec dana osetili da gore kod nekog ministarstva kad nešto pokušate da uradite da vas sad kiselo gledaju ili... Ma ne, zato što niko ništa nije radio ovih mesec dana u ministarstvu. Ko je radio šta? Ili su bili na odmorima ili su čekali rekonstrukciju? Dobro, ovi tek počinju sad novi ministar da rade, tako da imate neku skepsu u smislu ovaj se promenio, a mi smo počeli nešto da završavamo. Pitam vas praktično. Pa ja vam najpraktičnije kažem, ova vlada neće trebati više od 6 meseci. I Srbija stalno gubi vreme. To su moja predviđanja.
Daj Bože da se varam, na primjer. Ja znam da smo čekali oko zatvorenog bazena i to je bio veliki problem. Opština je završila to. Svoj deo posla, a tamo se razvlačilo. Pa to je na svu sreću rešeno u pozitivnom smeru, znači Ministarstvo za građevinu, ministarstvo koje vodi Velimir Ilić je izvršilo deo svojih obaveza, radovi na bazenu su obnovljeni i nadam se će biti završeni do kraja ove godine, početkom sledeće, tamo već u januaru će biti spreman bazen za kupanje. Dobro, eto, to je taj deo. Inače, ono što je takođe značajno za Piroćance, da što se tiče samog rada lokalne samouprave i te većine, da je tu situacija, zato smo i mi rekli, potpuno stabilna. Tu je sa vama Demokratska stranka koja je ljuti rival gore, jer zbog toga imate neki žig, neki trag, neki problem. Pa nije jedina lokalna samouprava Pirot gde Demokratska stranka učestvuje u vlasti. Imate lokalne samouprave gde Demokratska učestvuje sa Srpskom naprednom strankom u vlasti. Da. Ovo bi kasnije pitao, ali nekako mi sad se tu slaže sa ovim da pitam. Ukoliko vaš zamenik postane direktor jednog javnog preduzeća, ovde već po komentarima se prognozira ko će biti vaš zamenik i tako dalje. Gde se prognozira, baš bi to voleo da vidim. Pokazat ću vam, kad se završi, neću da reklamiram nijedan portal, ali hoćete vam kažem koga pomenja. Neka čitaju. Kako razmišljate o tome? Pa, korak po korak, dakle, svi imaju... To je hit, i to je interesantno, o tome Pirotska čaršija takođe komentariše. Delujete mi zagonetno dosta. Pa ne delujem ništa zagonetno, pazite, svaki čovek ima pravo na svoju ambiciju. Kao što ljudi koji su se učlanili u Srpsku naprednu stranku imaju ambiciju da vode grad, da budu predsednici opštine i direktori, tako i drugi ljudi imaju svoje ambicije koje su potpuno legalne. Pogotovo kada je konkurs javan, nikoga ne treba da ograničavate. Jer je zaista konkurs javan i svako ko je osjećao apsolutno i potrebu i sigurnost i ambiciju da može da vodi neko javno preduzeće, ljudi su konkurisali. E, samo da vas prekinu, ono što mi se posebno dopalo, program, pa onda da vidimo kakav je program, pa ćemo onda birati. To je nešto što je možda i eventualno novo, ali je nešto što je potpuno okej. Okay. Naravno, onaj ko želi da vodi neko javno preduzeće mora da vidi, da ima da kaže viziju, šta će raditi, viziju razvoja tog preduzeća, kao što kad želite da vodite opštinu ili kad želite da vodite državu. Što se tiče konkretno te informacije ili tog postupka da je moj zamjenik konkurisao, to dakle je potpuno saglasno sa ambicijom kojom on ima. On smatra da je sazreo da vodi javno preduzeće. Nije lako ni biti prvi, ali nije lako ni biti u nečijoj senci. Ja potpuno razumem Baneta Kostića, daću mu podršku, a odbornici će odlučiti da li će on biti direktor. Ja se nadam da hoće. A o tom potom ko će biti zamenik. Dakle, nećemo da žurimo da na istoj sednici biramo i direktora i zamenika predsednika opštine, nego ćemo da sačekamo drugu sednicu. Dobro, ajmo sad na projekte, mada smo nekako napravili neki ambijent s obzirom na to da se teško može sad nešto da izlači od ozgo, ali ono što ide, ono što se radi, to se vidi, to je jedan deo, dakle ovaj zatvoreni bazen, vi ste imali u tim svim projektima, planovima i gazelu, i ovde most kod Željničkog mosta, drugi ring i tako dalje. Šta od svih tih projekata, s obzirom na smanjanje para, sada živi? Pa evo, ja ću vam reći strategiju za 2014. godinu. Odlično. Dakle, strategija je da završimo započete objekte i da koliko god možemo... Priznajte da dinamika nije išla do kraja. Kod zatvorenog bazena nije išla zato što su ovi gore stajali. A što se tiče drugog ringa i ovog mosta, tu su pa kod ozgu rekli ove pare može, ove ne može. Kako ćete to tu finansijsku konstrukciju? Upravo sam počeo da pričam. Ajde. Kad propustite neku šansu ili vas neko zaustavi na putu razvoja, izgubili ste vreme. To pričam i na nivou jednog projekta, i na nivou lokalne samouprave, i na nivou države. Zato i nisam mnogo optimističan oko ove rekonstrukcije kad je država u pitanju. Gubi se vreme. Evo da smo mi, da se ostvarila ideja da krenemo u realizaciju gazele onda kad nam je stigao papir iz Republike da nam je odobrena gazela, tako mi bi sad već imali uveliko radove.
Znači, gubimo vreme jer su posle toga uhvatili rebalans, podustali u rebalans. Na to se misli, da. Ali evo, ja hoću, šta je strategija, počeo sam da pričam, da završimo započete objekte i da koliko god imamo novca usmerimo u nove. Šta su započeti objekti? Dakle, omladinski stadion je završen, ali treba rešiti spoljno uređenje omladinskog stadiona. To mi obezbeđujemo sredstvo ili ćete se tu snalaziti? To mi obezbeđujemo i imamo za sad imovinski problem koji ćemo verovatno rešiti u dogledno vreme, ali omladinski stadion, spoljno uređenje mora da se završi. Uradili smo sklonište u dvorištu Vuka Karadžića, koje će biti namenjeno za streljanu. Sklonište je završeno, streljana odlično izgleda. Treba tuđim da se nabavi, parama sve. Treba da se nabavi još neka oprema. Dobro, tuđim. Dakle, i to je umešnost. To je značajno, da. I to je umešnost da dođete do izvora finansiranja koji nisu strogo vaši. Da. Sklonište Srbije u svojoj istoriji, koliko ja znam, u zadnjih 20 godina nije izgradilo ni jedno novo sklonište. Prvo će biti u Pirotu. Ma stvari u tome, ajmo da vidimo koliko... A vrednost je 35 miliona sa opremom, možda i više. Domaćinsko poslovanje, ajmo da vidimo koliko sa strane, dakle, da uzmemo. Pa morate, ja sam rekao, usaj u svoje kljuse, kad ste vi stabilni, kad imate novac za projekte, onda možete da konkurišete i za druge. Naravno. Dakle, završit ćemo dvorište Vuka Karadžića, ja se nadam do kraja ove godine. Priča je sa Tigar Tiresom da oni budu donatori završetka dvorišta, nadam se će ta priča uspješno da se okonča i da ćemo to završiti. Bazen će biti završen do kraja godine, eventualno u januaru sledeće godine, novcem koji je obezbedila delimično Republika Srbija preko Ministarstva građevine i urbanizma, delimično opština Pirot. Treba da uradimo spoljno uređenje bazena i to ćemo uraditi sigurno sledeće godine. To ćemo mi finansirati. Ono što smo hteli da zajednički finansiramo jeste postavljanje solarnih panela i rekuperacija energije. To će mnogo smanjiti troškove održavanja bazena i grejanja vode. To je, od toga je država odustala. Pokušat ćemo da nađemo neke izvore finansiranja preko fondova koji finansiraju... Koji red veličina to? Pa to je nekih 40 miliona za solarne panele, 30 miliona za rekuperaciju energije. Dobro. Pokušat ćemo da nađemo neki izvor finansiranja za koji finansira energetsku efikasnost. Ako ne, to ćemo morati takođe mi sami, jer je to u funkciji bazena. Uradit ćemo gazelu, znači gazela je nekih reda veličina 300.000 eura. Taman smo obezbedili novac za to iz Republike, pa onda su nam ukinuli zbog rebalansa, to ćemo takođe morati sami. I ono od čega Republika nije odustala, na svu sreću, to je izgradnja mosta drugi ring. Priprema se... Jeste pare odvojene, ima, sigurne su ili ništa to, više nije sigurno? Pa jesu sigurne zato što su pare iz Evropske investicione banke. Tamo gde su iz državne kase nisu sigurne i oni ih smanjuju na sve moguće načine. Ja to pitam. Ove su sigurne pare, su iz Evropske investicione banke i kada uđete u neki protokol i u neku formu razgovora sa stranim bankama i sa stranim donatorima, tu nema povlačenja. Znači, tu se projekat, ovaj tender priprema ga Ministarstvo financija, oni su... Njihovo učešće je 55 miliona dinara, naše je isto toliko. I ja se nadam da će most početi da se gradi. Mi smo ranije pričali da će on biti 2013-2014. Evo da nije bilo takođe gubljeno vremena. Već bi se radilo. Već bi se radilo, znači sad će vjerojatno biti 2014-2015. godine. Ono što će se raditi takođe nešto ovoj najveći deo u sledećoj godini su programi koji finansira Nemačka razvojna banka KfW. To su programi u okviru toplane. U ove godine, ove jeseni, dakle, treba da se završi toplovod od kotlarnice Senjak do kotlarnica Bujica i Sud, a sledeće godine treba da se uradi povezivanje kotlarnice Senjak sa kotlarnicom Centrala, odnosno da najveća kotlarnica u Tijabarskom delu, u Tijabari, u tom delu grada, bude ugašena i taj toplovod je takođe povezan sa mostom drugi ring, jer prolazak preko reke Nišave od kotlarnice Senjak do kotlarnice Centrala upravo treba da bude ispod mosta. Iako napravimo dinamiku da se gradi most u isto vreme kad i cevovod, uštedit ćemo nekih 30.000 eura, jer će onda cevi da se vežu za most, nećete morati da pravite posebnu konstrukciju za prolazak cevi. Ako most kasni, onda će cevi morati da se rade po takozvanoj nekoj stojećoj strukturi, gde će nas koštati to dodatno 30.000 eura. Ono što će se u najvećoj meri sledeće godine dešavati, a bit će prenešeno i 2015. godinu, jeste projekat koji finansira također Nemačka razvojna banka KfW u oblasti vodovoda. Dakle, očekujemo zamenu vodovodnih cevi od azbesta u nekoj dužini od 10 km i očekujemo ono što smo i rekli, da znatno poboljšamo sistem kanalizacione mreže u
naselju oko Kozaračke ulice, ovde u Bariju, gde su stalno ljudi imaju problema, da uradimo hidraulički sistem za ceo vodovod i da crpnu stanicu Berilovac potpuno rešimo, da nemamo više problema sa zamućivanjem vode. Dakle, vidite, planovi idu dosta široko i ambiciozne su, ali ipak da su, mislim da su usklađeni sa finansijskom situacijom. Dakle, što se tiče direkcije, završiti započete objekte, krenuti u neke nove kao što je Gazela, naravno nećemo ostaviti ni na stranu asfaltiranje ulica, koliko imamo para za to vidjet ćemo. Uglavnom, mislim da će naša javna komunalna preduzeća i dalje imati primarni zadatak da sređuju infrastrukturu. Iako možemo da kažemo da infrastruktura u Pirotu pristojna, uvek ima novih izazova i novih zadataka. Boga mi sad dok sam vas slušao, pa kao pravim neku matematiku, ovo će izaći više od 15 miliona evra te investicije, vodovod, toplana, ovaj most, Gazela i tako dalje. Pa neće toliko, dakle evo, vodovod je investicija negde oko 3 miliona evra, toplana je investicija negde oko 1,5 miliona evra, Gazela je negde oko 300.000 evra, to je već 4 miliona eura otprilike i negde oko 1 milion evra je most na drugom ringu. Sve ostale investicije su manjeg obima i mislim da ćemo ih uklopiti u projekciju za 2014. i 2015. Pored toga se spremamo naravno i za prekogranične fondove. To posebno, samo ovo da vas pitam, Nebojša Ivanov, vaš kolega iz Dimitrovgrada, je pominjao da je u Sofiji bio nekih razgovora, Dimitrovgrad, Pirot, Jugorazgas i tako dalje. Šta je to? Pa to je Nebojša više vodio nego učestvovao, naravno on me informisao, pa vode se neki razgovori o tome da oni, jer je gasovod jako značajan za nas. Ona firma, pa pazite, mi očekujemo početak izgradnje gasovoda Niš-Dimitrovgrad. Da vas podsjetim da je premijer Dačić potpisao u Briselu ugovor sa tadašnjim premijerom Bugarske Bojkom Borisovom, ugovor o izgradnji gasovoda Niš-Sofija. Pri tome su Bugari dobili bespovratna sredstva od Evropske unije u vrednosti od 60 miliona eura, a mi smo dobili nekih 15 miliona eura, koliko oni imaju političku krizu sad i pitanje. Koliko se ja sećam, i mi treba da obezbedimo drugi deo novca za to. Taj gasovod je značajan za Pirot naravno, ali i za Srbiju. On je alternativni put snabdevanja gasa i Srbije i Evrope u slučaju da se desi nekadašnji incident, da vas podsetim, u Ukrajini, kad je Ukrajina zavrnula slavine da prolazi kroz svoju zemlju, cela Evropa ostala bez gasa. I to je gasovod koji treba da obezbedi snabdevanje juga Srbije. Jugorosgas je krenuo u jedan krak gasovoda od Niša ka Leskovcu i Vranju, drugi krak gasovoda je ka Pirotu i Dimitrovgradu. Vođeni su razgovori u Bugarskoj sa firmom koja je dobila posao za projektovanje gasovoda od Niša do bugarske granice. Dobro. I oni ljudi prikupljaju podatke sa naše strane, jer taj gasovod, da bi ga vi dobro projektovali, morate da znate i potrebe na ovoj našoj strani. O tome su vođeni razgovori, ništa drugo spektakularno nije. Mi pokušavamo, kopamo gore kod koridora da izvučemo neke informacije oko ovoga Alpina otišla, ostali problemi. Interesuje me šta u vaš kabinet stiže što se tog dela tiče. Pre neki dan smo razgovarali sa čovjekom Babi, kako se zove, ovaj Grk, oni rade od Niša prema Čifliku i to, Boga mi, izgleda dobro. Koridor je veoma značajan, kao što je gasov, tako i koridor. Pa u tom smislu, šta je do vas stiglo? Tender će se raspisati, kad bi se nastavio ovaj deo ovde naš? Ja zaista ne znam informacije vezano za nastavak radova na koridoru 10 od Velikog Ivanovca ka Dimitrovgradu. Na to mislim, da. To je ipak pitanje za ljude koji vode koridor 10 i za državu. Da li vas neko obaveštava? Na kraju kraja tu je na našem prostoru. Ne. Nemate nikakve informacije. Mi smo imali jedan razgovor sa ljudima iz koridora 10, dok je još Alpina funkcionisala, ljudi su došli da pitaju kakva je saradnja, kakve probleme ima eventualno, ali sada mislim da jednostavno država treba najpre da nađe rešenja ko će nastaviti radove, pa da onda mi eventualno pomognemo koliko je u našem domenu. Evo, kad ste pitali za ovaj nastavak koridora
prema Beloj Palanci i Nišu. Ljudi iz aktora su se javljali da vide da li na prostoru Starog Buvljaka mogu da postave neke privremene objekte. Svakodnevno malte ne komunicira naša služba za imovinsko-pravna pitanja sa imovinsko-pravnom službom Puteva Srbije. Dakle, ono što je do nas, mi možemo da pomognemo, ali naravno najveći posao je na firmi Koridor 10 da organizuje posao i na Republici da obezbedi novac, mada je novac za koridor obezbeđen preko Svetske banke, Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, i kada je novac obezbeđen, vidite da se puno kasni, što je neshvatljivo. A zašto se kasni? Zato što država nije bila spremna da obezbedi novac za eksproprijaciju, za rešavanje imovinskih odnosa. I dalje nije sve zaokruženo. Projektna dokumentacija nije bila do kraja kvalitetna, pa ste imali obaranje dela tendera za tunele kroz, na pravcu Dimitrovgrada. Dakle, nije sve u novcu, to hoću da kažem. Da. Da ste vi spremni potpuno i da čekate samo novac, onda do nekih izvora finansiranja može da se nađe. I ti izvori finansiranja je obezbeđivao, koliko ja znam, Dinkić još dok je bio ministar finansija u periodu 2006. godine. Sad smo 7 godina kasnije, koridor još nije ni delimično završen. Nisam vas pitao malo pre kada smo govorili o javnim preduzećima, regionalna deponija, žalio se malo vaš direktor Zoran Stanković da teško ide naplata. Kako je to? Pa nismo govorili o javnim preduzećima, govorili smo o konkursu za javno preduzeće. Dobro, pomenuli sve. Da. Pa regionalna deponija, mi smo od početka znali da će najveći korisnik biti opština Pirot i da će regionalna deponija živjeti od opštine, Pirot. Mi potpuno redovno servisiramo, odnosno javno preduzeće Komunalac Pirot to potpuno redovno servisira, i mi smo znali da ćemo biti najveći korisnici. Da li će, i da je to u stvari rešavanje našeg problema. Mi sada bi bili u ogromnom problemu gde smestiti đubre da nismo izgradili regionalnu deponiju. Jer preko postojeće deponije, koja nije ni deponija nego je smetlište, će proći alternativni put. Tamo je industrijska zona i tamo bi bilo nemoguće na ovakav način kakav je do sada bio. Zakonska obaveza je da se ukinu takve deponije, da se reši, da se one reši, da se očiste, da se saniraju, da se rekultivišu. Dakle, da mi nismo izgradili regionalnu deponiju, sad bi pred nama stajao jedan ogroman zadatak koji ne bi znali kako da rešimo, pogotovo kada je 5 miliona eura u pitanju, dakle, da ih nađemo. I to niko ko pretenduje na vlast ili koje je sa mnom u vlasti nije svestan te činjenice, možda i ne treba da bude. Ali bi bili, imali bi veliki problem kako naći novac, odakle finansirati, da li uzeti kredit, da li uopšte je moguće od Evropske unije da se sada povuku sredstva da se izgradi regionalna deponija. O javnim preduzećima govorili ste... Mi sada govorimo o drugoj fazi regionalne deponije. Kako da tamo dovedemo partnera da bi radili sekundarnu separaciju. Što je moguće... manje otpada se sahranjuje, da je što moguće otpada u toj sekundarnoj separaciji se proda, da se koristi, da imate dodatni prihod, da eventualno uvedemo posle i primarnu separaciju. Dakle, mi sad govorimo o mnogo lepšim stvarima što se tiče regionalne deponije nego o izgradnji. Malo pre ste govorili vodovod, kanalizacija, investicije te i te, toplana te i te i tako dalje. Samo dva detalja hoću da kažem, kad već o javnim preduzećima da kažemo. Komunalac je dobio nedavno jednu evropsku veoma značajnu nagradu. Vodovod i kanalizacija se rangira u 6 najbolje organizovanih vodovoda u Srbiji. Što su detalji koji su jako bitni s obzirom da je malo javnih preduzeća u Srbiji koje mogu da kažu, mislim na ova mala, ne ova velika republička, koje mogu da kažu da posluju dobro. Postoji problem s toplanom, ali ja bih rekao da je to srpski problem. To je sistemski problem. Tako je, srpski problem, sistemski, jer postoji taj disparitet cena i tako dalje. Ja uvek pričam i kod vas često u emisiji, samo je poređenje bitno kad su rezultati u pitanju. Dakle, poredite naš vodovod sa bilo kojim vodovodom u Srbiji, po svim parametrima vidjet ćete da je jedan od najboljih, ako ne i najbolji. Dakle, evo vam susedni Niški vodovod. Niški vodovod je od prošle godine, kada su završeni izbori, kada je vlast u Nišu promenjena, zaposlio nekih 150-200 ljudi. To su dva naša vodovoda. I verovatno trenutno po nekim podacima ima duplo veći broj zaposlenih nego što može da izdrži. Zato radnici 2-3 meseca u Nišu ne primaju platu, zato je Niški vodovod morao da uzme kredit od svojih radnika jer više ni jedna banka neće da mu da kredit, zato su mu gubici 45% i zato mu je procenat naplate 45% jer građani ne plaćaju neracionalna preduzeća. A naš vodovod ima manji broj zaposlenih nego kada smo mi preuzeli
vlast, to je veoma bitan podatak za ljude, da ne pričaju politički protivnici, zapošljavaju kako koga stignu. Ne, nego mi vrlo racionalno vodimo politiku i zapošljavanja i zarada i svega ostaloga što je u našim rukama, odnosno kako vi kažete, domaćinski. Procenat naplate je blizu 90% i po strukturi koju KFS provodi u Srbiji jedna smo od najboljih vodovoda, pri tome cena nije prevelika. Ako je komunalac u nekoj konkurenciji 7000 preduzeća, 7000 preduzeća na nivou Evrope, od iz inostranstva pozvan da u Parizu dobije nagradu kao jedno od najboljih preduzeća u svojoj oblasti, to govori sve. Problem je u nama što mi naše ne poštujemo i uvek tražimo dlaku jajetu. U prvom delu razgovora smo pomenuli da je najznačajnija stavka u budžetu to da se ubiru sredstva od doprinosa. Naravno da doprinosi stižu iz firmi koje rade, a mi imamo tu sreću da imamo, ja ih zovem tri stuba, Tigar Tires, korporacija Tigar i ovaj novi 1. maj, ovaj stari je u relacijama u kojima jeste, pa ću vas zamoliti, ja sam pre neki dan slikao, ono na našem portalu postoji, već su postavljeni i stubovi nove hale, tamo se mnogo radi, tamo izgleda fenomenalno ono gradilište, ko hoće prošetak, evo neka vidi, ajmo o tome da nam kažete pomalo. Pa ajmo da krenemo redom, da se prvo prisjetimo da... Ajde od ovog težeg malo. Prije maja, bilo je tu nekog klimanja, Mojca Zubančića je došla, bilo je gore po Sloveniji nekih stvari, je li to ispeglano? Je li 1. maj u ovom trenutku, vi ste je primili, razgovarali sa njom, je li to ide sad nekim svojim tokom? Ja sam razgovarao sa njom pre odmora i ja se nadam da se stvari u 1. maju u aha muri 1. maj svakim danom stabilizuju i idu bolje. Ona je vrlo slikovito rekla ono što se trenutno događa u fabrici, a to je da mi nismo tekstilna fabrika, mi smo tekstilna škola. Hoće da kaže sledeće, 800 novih radnika je primljeno, mladih, neiskusnih, i oni se obučavaju već nekoliko meseci, zbog toga je iskoristila termin tekstilna škola i to je zaista tako, ali sa druge strane nadam se da svakim danom imaju bolji rezultat, bolju produktivnost i da to utiče na prihod. Sa smanjenom produktivnošću, sa radnicima koji nisu još stekli veštinu i jednu rutinu, oni su imali problema sa poslovanjem, nadam se da će to uspeti da prevaziđu, jer 1350 radnika koliko sada radi je veoma važno. Od toga je 800 nekih novih. I šta to znači za Pirot? Evo jedan mali detalj. Odmah se pojavila potreba u vrtiću Prvomajski cvet za dodatnim odeljenjem. Za dve nove vaspitačice, za 30 novih devojčica i dečaka da se tamo zbrinu, jer su mladi roditelji došli da rade. Da. A, znači, to je to pokretanje proizvodnje. Da bi, a do prošle godine smo imali problema da održimo uopšte Prvomajski cvet kao vrtić. Sada je potpuno pun i plus novo odeljenje. Sa druge strane, ovaj 1. maj AD posle puno sumnjičavosti ipak je, a ja nikad nisam bio sumnjičav, i tu su obećanja ispunjena. Ipak je ispunjeno svako obećanje od strane Ministarstva financija i Dinkića i preko njega i moje, isplaćene su otpremnine radnicima, svim radnicima, dakle 6 miliona eura je u Pirot dodatnih para ušlo preko otpremnina. E sad, ako to neko minimizira, onda je to njegov problem. Ja mislim da je veliki deo socijalnih problema sa tih 6 miliona dinara, 6 miliona eura, izvinjavam se, nego 6 miliona eura, rešen. Nadam se da će mnogi od njih pokrenuti neki svoj posao. Da li u oblasti poljoprivrede, da li svoju sanatsku radnju, ne znam, ali se nadam da oni neće biti posle vremena kada potroše taj novac u socijalnim problemima. Ali je 1. maj rešen onako kako je obećano. Ostao je deo imovine trikotaža, tu se traži investitor, bilo bi zaista najbolje moguće ako se nađe investitor iz oblasti tekstila. Pa ima razgovora, ali ne bih ja da te razgovore sada pominjem kao neku vest, jer ljudi se odmah uhvate da je to zdravo za gotovo, a kad od tih razgovora ne ispadne ništa, onda kažu da su iznevjerena obećanja. Dakle, ima nekih razgovora, vidjet ćemo kako će to završiti. I ostaje da se prodaje trgovačka mreža. Što se tiče Tigra AD, i tu je Ministarstvo financije, dok je bio Dinkić, pomogao sa 200 miliona dinara, nadam se da to ljudi nisu zaboravili,
Ja se nadam da ova ekipa koja vodi Tigar AD jeste suočena sa mnogim problemima, ali će uspeti da to prebrodi. Ja sam se skoro video sa generalnim direktorom, on kaže da je nivo proizvode povećan, da će morati doći do nekog restrukturiranja i otpuštenja viška neproizvodnih radnika. Nadam se u socijalni program, nadam se ne puno, ali se nadam da će preživeti Tigar AD koji je u velikim problemima, kome je stečaj još uvek nad glavom, što se kaže, ali nadam se će to izbeći. I sad najlepši deo priče, to je Tigar Tires, to je investicija od 170 miliona eura, koja je, čini mi se, koliko ja znam, u ovom trenutku najveća u Srbiji, i oni nisu puno otvoreni prema javnosti da to slikaju, pokazuju, ali ja preporučujem ljudima da pogledaju kada idu prema Nišu sa desne strane kakav je tamo obim poslova. Radovi na koridori 10 su nula u odnosu na ono što se radi u Tigar Tiresu, koliko je tamo mehanizacije, koliko su počeli da rade dizalica, koliko su počeli da rade zemljani radovi, kubika, radovi, svega, do kubika terana, da. Svega, zemlje, šljunka, i to je velika stvar. Kada vi pokrenete veliko građevinski deo posla, mnogi Piroćanci će od toga imati koristi. Što fizička lica, što pravna lica iz oblasti građevine. Mnogi će biti uposljeni tamo u procesu izgradnje, da ne pričamo o tome, puno puta sam pričao, nekoliko puta sam pomenuo, pored 700 novih radnih mesta, u takvoj industriji, u realnom sektoru, svako novo radno mesto generiše 3 nova. Znači, to nije 700 novih direktno u Tiresu, to je još duplo, još 1500 prateći, znači, nova prodavnica, novi frizer, novi bankar, novi lekar, novi službenik u bilo kom pratećem preuzeću, nova potreba za vrtićima i tako dalje. Još jedna stvar, ovo što je Michelin, jedna velika svetska korporacija, odlučila da puno poverenje ukaže, ja bih ovo proširio ne samo Tigar, već ovo je poverenje Pirotu i Piroćancima za naš odnos, za kvalitet rada. Ja se nadam da će to jednog trenutka... Ja to tako doživljavam. Ja se nadam da će to jednog trenutka izaći na videlo, čisto zato što su to informacije. Ja se, sećate se da sam rekao kad smo primali masona u njegov odlazak u penziju, da smo pokrenuli neke teme koji su se događale iza paravana javnosti i koje su jednostavno morale tako da se događaju. To je bilo pitanje opstanka Tigra uopšte. Bez obzira koliko to nama zvuči neverovatno. Vi imate posao sa multinacionalnom kompanijom, tako, to koja, je ponos ima, jedan. Koja ima 107.000 zaposlenih, koliko ja znam otprilike, i 2,5 milijarde eura neto prodaje u prošloj godini. Znate koliko je to? 20 milijarde, grešno, da. 20 milijarde, ne 2,5, nego 21,5 milijarde eura. Znate koliko je to novca? I oni nemaju sentimentalnost. Jedna fabrika u Pirotu, ako pokažu da je besperspektivna, će se preseliti bez ikakvih problema. Na svu sreću, ne da nije besperspektivna, nego je perspektivna, i sa mnogim problemima koji su se oni susretali isplivali su, i sada se gradi nova fabrika i novi razvoj koji je za Pirot novi život, a u Srbiji mali broj gradova ima iskustva sa multinacionalnim kompanijama. Nema multinacionalnih kompanija u Srbiji puno. Evo da ih nabrojimo. Tek su počeli da dolaze Fiat u Kragujevcu, ne znam, Bosch, Siemens, i drugih nema. A jedna od najvećih svetskih multinacionalnih kompanija je prisutna u Pirotu, a to je Michelin. I da ponovim, 107.000 zaposlenih, 21,5 milijarde eura prodaje u prošloj godini. Znači, prilika da ljudi iz inostranstva dolaze u Pirot, i dolaze, prilika da naši ljudi idu u inostranstvo na obuku, na posao, na rad. I još jedna stvar. To je velika ovako privilegija sarađivati sa njim. I još jedna stvar koja je jako bitna za nas Piroćance, da tamo rade ljudi koji stiču određene navike kojima će uticati na sveukupno živalj ovde. Ljudi koji razumeju i kulturu rada i obaveze i način ponašanja, tako, mladi to je ljudi. Ogroman, to je ogroman kadrovski potencijal. To su sad, evo preteraću namerno, ljudi svetskih vrednosti, jer rade u svetskoj firmi. Svi ti naši Piroćanci, naše komšije, rodbina koji rade u jednoj svetskoj firmi, to treba da bude za nas nešto što će nas apsolutno obuzimati nekim posebnim zadovoljstvom. Pa to nije preterivanje, to je tako, a čak što više to se širi ne samo na one koji rade u fabrici, nego one koji sarađuju sa fabrikom. Dakle, mnoga mala preduzeća u oblasti građevine će se razvijati i sarađuju sa njim. Mnoge preduzeća u oblasti proizvodnje rezervnih delova rade sa njim. Pa ne bi bilo verovatno Simkoma
ni hotela, ni fabrike da nije Tiger Tires. Sad ću o tome da vas pitam. Ne bi verovatno Beli kompanija, D Company, u industrijskoj zoni gradila novu fabriku da nije Mišelina. Alatnica Krstić, kad sam bio u posti, rekao je da veliki deo radi za inostranstvo, da manji deo radi za Tires, ali teg manjeg dela ne bi bilo da nije Tiresa. Dakle, verovatno ne bi bilo, sad da ne idemo dalje sa manjim stvarima, ali veliki deo zamaha proizvodnje u gradu uopšte i u malim i srednjim preduzetnicima, a ne zaboravite podatak da Pirot ima 1100 preduzetnika i preduzetničkih radnji. Ne bi bilo da nije Tires. To sam teo posebno pričamo, samo želim da apostrofiramo kao evropsku vrednost i slobodnu zonu u celoj ovoj priči. Pa to je mehanizam za privlačenje investicija i jedan od malih karika u odlukama za da neki investitor bude u nekom gradu je slobodna zona. Jer vi vidite da je konačno taj koncept pobedio u Srbiji i da strani investitori traže da tamo u gradovima u kojima posluju se otvaraju slobodne zone. Fiat je u Kragujevcu tražio obavezno da se otvori slobodna zona. I drugde, u Apatinu, Smederevu, Užicu, dakle tamo gde postoji velika proizvodnja ili gde investitori žele da dođe, traže slobodne zona. I u memorandumu koji je Tires potpisao sa vladom Republike Srbije, tom potpisivanju ste prisustvovali vi dok je još bio predsednik Tadić, stoji da se omogući režim, odnosno da buduća fabrika Tiger Tiresa radi u režimu slobodne zone. Ja naravno neću davati prostor onima koji ne razumeju šta znači i šta je sve potrebno da dođu investitori, neću ulaziti u raspravu sa onima. Pa evo, ja ću da kažem kratko samo. Samo da dodam još ovo. Investitor se ne kupuje u piljari. Tako je. Koji ne razumeju. Znači morate da stvorite uslove, ali moraju i da oni imaju svoj interes da dođu ovde. Znači ta prazna priča, zapošljavanje, izvolite, kažete kako vi što imate ideju. Ja sam gledao ove ministre na Utisku nedelje, kada ih je Olivera Besković tri puta pitala šta predlažete, oni su ne znali šta da kažu. Pa što ste onda došli u emisiju, ja pitam. Pirot je imao veliki problem, imali smo mnogo fabrika, loša privatizacija i sad neko hoće da podlači liniju, da meša babe žabe u smislu nezaposlenih toliko i toliko za toliko i toliko godina i tako dalje. Da, ali vidjet ćemo polako i sa tim podacima, vidjet ćemo koliko je godina za ovih godina bilo zapošljavanje. Izvućit ćemo taj podatak iz nacionalne službe, pa ćemo vidjeti smanjeno na 7000 od 10000 i nešto koliko je bilo. Pa je li to malo? Ne. Pa ćemo vidjeti kakva je struktura nezapuštenih. Vidjet ćete da je među tih 7000 veliki broj onih koji su dobili otpremnine i koji čekaju penziju ili koji su tamo da bi ostvarili neki socijalni prihod, koji se ne nadaju zapošljenju, jer čovjek posle 55. godine na tržištu rada ne verujem da sa radošću očekuje neko zapošljenje, taman i da mu ponudite posao. Veliki broj radnika 1. maja je dobio 7 do 10.000 evra, eto prilika se pokrene biznis. Stvar. Ja sam to i rekao, a oni su sad na tržištu rada manje više prijavljeni. Da. Malo pre ste pomenuli, to je takođe jedna snaga koja je jako bitna, to sta mala i srednja preduzeća. Imamo nekoliko veoma ozbiljnih kvalitetnih firmi, Magmont, Alatnica Krstić, ako sad krenem da nabirajam, zaboravit ću nekoga, ali to je takođe važno. I to mali broj ljudi, evo, Sinkom ima blizu 70 zaposlenih. Alatnica Krstić mislim da ima 30, možda ću pogrešiti. Zlatko Ivanović ima jedno 30-ak. Kubik Trans ima sigurno 30-ak. Drumovi imaju 70, možda i 100. Ovi što drže mesare imaju... Da, Mino. Mino ima 100-tinak. I to sve sigurno... Gali ima isto. Dakle, ima, a da ne pominjamo manje koji imaju 5, 10... Karmod ima 100, ne znam, u Galantexu u bivšem gde radi imaju 130 i tako dalje, tako dalje. Dakle, ako neko hoće da kaže da male i srednje preduzeća u Pirotu ne postoje, grdno greše. Lenada ima 150 zaposlenih. I dobio sam informaciju, već ste rekli nekde oko 3000, informaciju od njih sam dobio da će preseliti firmu, sedište firme će preseliti u Pirot. Dakle, ima dosta malih i srednjih preduzeća u Pirotu i ako neko želi da on kaže da ona ne postoji, grdno se vara. Hoću da završimo razgovor do pola 11, pa sad žurim, nećemo pustiti muziku, ali morat ću da vas pitam nekoliko rečenica uz sve ovo. Lokalna samouprava ima taj fond za poljoprivredu, Stara planina je naša prednost, hidropotencijali i tako dalje. Pa ima puno tema sad, ajmo, pitanje dobro, koliko ima vremena za sve to. O tome mi kažete koju reč. O čemu? Poljoprivreda, Stara planina, hidropotencijali, da spojimo to, fond za poljoprivredu.
Pa ajde pokušajte, pa, ja vas neću prekidati. To ne može da se spoji, ali evo, ako želite da kažete da pričamo o fondu za poljoprivredu. Ajmo odatle krenemo. Mi smo puno uložili novca i truda u razvoj poljoprivrede, ja mislim da to daje rezultate polako. Dakle, nigde nema brzih rezultata, a mislim da ih ovde u poljoprivredi ne mogu da budu brzi. Mi smo duplirali fond za poljoprivredu odnosno na prošlu godinu. Prošle godine je bio 25 miliona, ove godine 50. I ja sam spreman da u sledećoj i 2015. dođemo do 100 miliona dinara. E sad je pitanje da li to naši poljoprivrednici mogu da potroše. Jer mi imamo realizaciju fonda u ovoj godini 25 miliona dinara. Znači, samo pola, a evo septembra. Da, ali troše dobro organizovani i oni koji na savremen način hoće pa da rade. Pa troše, evo, na primjer, malo kritike. Svi pričamo da nas ubi suša, ubi grad, a mi imamo subvenciju za one koji žele da uvode protivgradne sisteme, znači mreže, ili da kupe sisteme za navodnjavanje, nadoknađujemo određeni deo para, sveka 6 prijava imamo. Ali to treba reći, to treba se znoji... Pa dobro, znači sad ja neću da... Odslikao, ne, to, ali... To je informacija, to je podatak, možda i sam do nas, možda nismo dovoljno dobro obavestili ljude da mogu da to koriste. Da, ali poljoprivrednici moraju da menjaju svest malo. Šta hoću, na primjer, subvencija za osiguranje, takođe relativno da. Malo iskoristiva. Sa druge strane, najviše se koristi uzimanje kredita u poslovnim bankama gde mi plaćamo deo kamate da bi poljoprivrednicima bio beskamatni kredit. Što znači da poljoprivrednici nemaju obrtnih sredstava. To takođe država treba da zna. Da li oni kasne, država kasne sa subvencijama u poljoprivredi, u stočarstvu, ne znam. Ali, hoću sledeće da kažem, naš fond za razvoj poljoprivrednici će biti siguran neki posticaj poljoprivrednicima da razviju svoju poljoprivrednu proizvodnju. Sa druge strane, tu su prerađivači neke mlekare, mesare, otkupljivači voća, kao što je Lenada, da. I oni će sigurno biti jedan postrek da se naša poljoprivreda razvije. Dugo godina imamo u Srbiji priču da nam je šansa poljoprivreda, infrastruktura i energetika. Evo, mi sve tri oblasti imamo u Pirotu. Imamo infrastrukturu, koridor 10, gasovod, to treba da pokrene država. Imamo i našu lokalnu infrastrukturu koju pokrećemo. Imamo poljoprivredu, ima pozitivnih stvari u poljoprivredi i vidjet ćemo kakve su nam nove mere za narednu godinu. Vi znate da sam ja prvi put u istoriji angažovao pomoćnika predsednika opštine za oblast poljoprivrede. To je njegova bazična oblast. Zna probleme, da. Zna teritoriju u prste, zna ljude u prste, može uvek da čuje od njih dodatne informacije, da ih plasira, dakle tu ima velikog pomaka i energetika, ono što ste rekli. Dakle, mi pričamo kao zemlju energetici, bacamo se milijardama eura, ali nema realizacije. Zašto? Zato što su komplikovane procedure, zato što smo imali ova ministarka, ako mogu nečim da je pohvalim, to je što je malo uredila zakonsku oblast u energetici, imamo posticajna sredstva, ali imamo komplikovane pravne procedure. Pa mi smo 2006. godine doneli katastar malih hidrocentrala, 2013. je, uz sve raspoloženje lokalne samouprave da im izađe u susred, tek 4 lokacijskih dozvola ima na teritoriji Stare planine. Za ovo vreme. Za ovo vreme. Znači, 4 lokacijske, znači će se oni pretočiti u građevinsko. Da. I ima možda nekih još toliko koji su na putu da dobiju lokacijske dozvole. To je svega 8. Ali koliko god da to loše zvuči u prethodnom periodu zbog sporosti, ja bih rekao, državne administracije, jer Stara planina je zaštićeno prirodno područje, pa za svaki dokument morate da idete u Republiku, i to po raznim ministarstvima, raznim institucijama. Oni često nemaju ni razumevanja, nemaju ni eksplicitne rokove, kažu vam čekajte, a koliko je to čekanje, da li je 3 dana, 30 dana ili nekoliko meseci, to niko ne zna. Ali kažem, sa druge strane, to je siguran znak da će se konačno taj potencijal aktivirati. Imali smo konkurs zajedno sa Ministarstvom energetike za lokacije van područja Stare planine. Potpisano je 11 protokola sa potencijalnim investitorima. Oni imaju rok od 6 meseci da se odluče da li će investirati ili ne. Ako oni odluče da ne investiraju, ponudit će se drugoplasiranom. Dakle, to je sprovelo Ministarstvo energetike. Tako da očekujem da će se tu taj potencijal razvijati. To govorimo o hidropotencijalu. Ima prostor i za solarni potencijal, korišćenje energije sunca i vetra i jednostavno to treba otvoriti. Koliko će brzo da se dešava, ne zavisi samo od nas. Zašto sam stavio Staru planinu tu, jer hoću ovaj drugi deo Stare planine da pomenemo, a to je stočarstvo,
znamo kakva je priča i o Kačkavalju i o svemu ostalom, Pirotsko jagnje i tako dalje. Ima li tu nečeg novo kao ideja, neki se od puteva gradili, na koji način sa te strane? Nama je Bog podario izuzetne prirodne vrednosti i jednu za drugom polako koristimo. Pa dakle, ja stalno govorim, ako nema neko interesa i nema prihoda i nema profita, neće ničim da se bavi. Dakle, mi pokušavamo u tom domenu država treba da stvori ambijent, sa druge strane mi pokušavamo da ih subvencijama nekako postaknemo da obnove svoje stada. Naprimjer, preko 50 krava i junica i oko 100 ovaca i koza je subvencionisano da se kupi ove godine. Prošle godine sa ministarstvom podeljeno isto toliko. Ja, to su koraci koji su to jako bitni. To su koraci koji idu ka povećanju proizvodnje i već se u Pirotu crtaju neki ozbiljni proizvođači u stočarstvu i što se tiče ovaca i koza i krava. Dakle, u Krupcu imate dvoje, troje koji su već ozbiljni. Dakle. Naravno, ima i van toga, ali u Krupcu kažem gore, za proizvodnju ovaca, na primjer, čuvanje ovaca. I naravno, treba obezbediti infrastrukturu. Ajde, ponovo da se poredimo. 30% Beograda nema kanalizaciju. A vi znate taj podatak? Ne, nisam čuo. Evo, proverite, 30% Beograda je na septičkim jamama. A mi kanalizaciju uvodimo u Poljskoj Ržani. Gotovo završena, u Krupcu potpuno završena. Želimo da pravimo projekte i za ostala sela na kružnom putu. Pa ipak je to neki nivo kvaliteta života približniji gradu. Renovirali smo neke putne pravce, otvorili neke ambulante u okviru doma zdravlja, oformili neke škole i vrtiće, odnosno odeljenja predškolskog uzrasta. Znači, želimo ljudima na selu da približimo kvalitet života kao da je u gradu. Pri tome znamo da oni koji su na selu ne rade samo u gradu, a ima i takvih, nego i bave se poljoprivrednom proizvodnjom. To je neki put da poljoprivreda u Pirotu napreduje. Kažem, često se priča, a malo toga se strateški koristi kad je država u pitanju. Mi to pokušavamo da iskoristimo u Pirotu. Poljoprivreda, infrastruktura i energetika. Juče direktorka Doma zdravlja, pomenuli ste ambulantu u selima, direktorka Doma zdravlja rekla da nije saradnje sa lokalnom samoupravom, ne znam kako bi se organizovalo sve ono što želimo. Dakle, vi i što se tiče Doma zdravlja, tu naravno imate i neke obaveze, ali se dosta toga i van toga uradilo, a sa druge strane, dosta toga ste do sada izdvojili kada je u pitanju bolnica. Ovo govorim sveukupno o brizi za zdravstveno stanje ovog naroda ovde. Pa kad smo u prvom delu emisije pričali o tome kako država prenosi obaveze na nas, a ne prenosi nam novac, ja sam pomenuo i Dom zdravlja. Tako je. Dakle, oni su preneli isto što je, kao što je preneta obaveza za škole. I ako vi pogledate, evo sad da pravim samo neku digresiju, predškolsko obrazovanje, dakle vrtić, koji je potpuno u našoj nadležnosti što se tiče plata i što se tiče ulaganja u obrazovanje, ako pogledate osnovno i srednje obrazovanje, mi u školski sistem ulažemo negde blizu 3 miliona eura godišnje. Tačnije 280 miliona dinara, što je ogromna cifra. I to ide iz opštinskog budžeta. Sada su vam dali još i Dom zdravlja. Ja znam da Dom zdravlja ima neke probleme u višku kadrova, pre svega u stomatologiji. Veliki problem stomatologije, U dosta napuštenim seoskim ambulantama koje polako želimo da obnovimo, u voznom parku i svuda smo učinili po nešto. Dali smo im jedan automobil, obnovili neke seoske ambulante, opredelili određeni iznos sredstava za rešavanje viška radne snage u stomatologiji, odnosno za otpremnine, rešili neke njihove ranije dugove. Pored toga, iako bolnica nije u našem nadležnošću, da kažem, nemamo nikakvu obavezu, mi smo uvek spremni da priskočimo, da damo neki novac za kupovinu neke opreme, jer je to sve u cilju brige o zdravstvenoj nezi, o stanju zdravstva u našem kraju, ali ne samo kad je Pirot u pitanju, nego kad je u pitanju ceo region, jer ova bolnica pokriva ceo Pirotski okrug. Izdvojili novac za mlade lekare, koji nemaju priliku da se zaposle. Sad ćete neke nove detalje, rekla je, da tu uvedete. Pa sad razmišljamo, znate kako, pošto zaista vidimo da Republika ne razmišlja dugoročno o svom zdravstvenom sistemu, a
tu hoću da kažem pre svega što se tiče specijalizacije. Vi Pirotskoj bolnici ni domu zdravlja dugo nema specijalizacija, a serija doktora je pred penzijom. Da. A specijalista kao investitor se ne kupuju u piljari. Ne možete da dođete i da kažete treba mi specijalista iz oblasti ginekologije, dajte mi ga. Pa kako, kad je on trebao da završi medicinski fakultet, pa da 2 godine stažira u bolnici na praksi, pa da ide 5 godina na specijalizaciju, pa da ima iskustva, pa da bude specijalista. I kad odu ti lekari u penziju, a ima ih sa 5, 4, 3, 2 i 1 godinu do penzije, šta ćemo onda mi? Zato mi razmišljamo da sledeće godine umjesto da zaposlimo mlade lekare, platimo specijalizaciju za 5, 6, 7 lekara, to je dobro, da. Da bi oni otišli na specijalizaciju, kad oni odu stvore prostor da novi lekari dođu. I još jedan problem imamo koji takođe država nije rešila, da ti mladi lekari koje mi finansiramo nemaju svoj pečat i broj, pa nekako gubi i smisao ta akcija jer oni ne mogu da prepišu recept, mora neko da bude uz njih, a naša ideja je bila da njih pošaljemo u sela, da njih pošaljemo u ambulante, da njih pošaljemo negde gde škripi, da bi em pomogli zdravstvenoj brizi o stanovništvu, em stekli iskustvo, em stekli staž za specijalizaciju. I vidjet ćemo, dakle, to ne donosimo sami, to donosimo u konsultaciji sa ljudima koji vode i dom zdravlja i bolnicu, kao što neke mere iz oblasti poljoprivrede ne izmišljamo mi iz glave, nego ljudi koji se bave tom strukom. Pitate struku. I tako dalje. Da. E sad, ova sledeća tema ima naslov širi Pirot mlad grad, dobri ste do priznanje, a ja ću od vas tražiti da malo tu sad potkrepimo. Opština dosta toga ulaže, mladi bračni parovi, prvo dete, drugo dete, treće dete, sve manje ljudi u ovoj zemlji Srbiji, sve manje broj učenika, otpuštaju se profesori, nastavnici. Dakle, o obezbeđenju svih tehničkih uslova za škole i pokušali ste da ovde imamo ekonomski fakultet, međutim, hoće deca da studiraju u drugom gradu. Pa ajmo o svemu pomalo mi recite. Pa evo ovako, dakle, mi smo dobili godišnju nagradu koja se dodeljuje povodom Međunarodnog dana mladih 12. augusta i proglašeni smo za dobitnik ove godine Mlad grad. To je izuzetno priznanje koje vam odaje na neki način počast za rezultate koje ste imali u prethodnom periodu. Ja bih i za rekao sve... da je to i zadatak sigurno dalje. Naravno i zadatak. I za sve akcije koje ste imali što se tiče lokalne samouprave i njenih institucija prema problemima mladih. Evo, polako je ušao u svakodnevnicu pa se ne obraća toliko pažnja na projekat ZIPA, zapošljavanje i preduzetništvo mladih. Da. Tamo rade mladi ljudi i imaju 10 svojih radnji koji nismo, na primjer, pomenuli kada smo pričali o malim i srednjim preduzećima. I tu ima dodatnih ideja. Ja sam već dobio neke ideje za sledeću godinu od ljude iz inkubator centra, da tako kažem, da. Zapošljavanje i preduzetništvo mladih. Imamo sada ideju da osnujemo biznis inkubator za proizvodne aktivnosti i želili smo da kupimo susedno preduzeće, to je bila budućnost, ako se sećate. Aha, da. Međutim, ima tu nekih problema sa restitucijom, pa tražimo neke druge ideje. Dakle, i čak ideje zdrave koje imate ne možete da realizujete jer ima nekih drugih problema. U svakom slučaju mislim da je odnos prema mladima u Pirotu takođe poboljšan. Naravno ima problema koji svi mladi u Srbiji imaju, da teško dolaze do posla, da su mnogo više provode vremena kod roditelja što se tiče stanovanja nego što je to možda prosek u evropskim zemljama i tako dalje i tako dalje, ali nigde u uslovima krize se ne dešavaju lako stvari, niti se to lako rešava. Mi se trudimo da u svakoj oblasti napravimo neki napredak i ova priznanja upravo nam pokazuju da smo na dobrom putu. Često ljudi sa strane bolje vide šta mi radimo, jer ti ljudi sa strane vide i druge gradove, nego ljudi iznutra. Oni često su opterećeni svojim problemima i vide samo Pirot, pa misle da to može još mnogo bolje. Broj dece iduće godine će biti nešto bolje kada je u pitanju taj natalitet, tako kažu direktori škola. Ova godina je, koliko ja znam, 30% više nataliteta nego prošle, što je super. Da. Nadam se da će se taj trend nastaviti. Neću da kažem da je to rezultat samo podsticajnih mera koja Pirot ima, sigurno nije. To je rezultat i nekih drugih stvari koje je država dala, ambijenta, eventualno nade koje se otvaraju za novim investicijama u Pirotu, ali definitivno trend je pozitivan, 30% više rađanja ima, bar je tako bilo kad smo
skoro obilazili bolnicu, nadam se će taj trend nastaviti i dalje. Veoma ozbiljno imamo i osnovne i srednje škole, da ne nabrajam, gimnazija, učenici kada odu na fakultet, u rangu su najbolji, bili ste u tehničkoj školi, izuzetno je, ekonomske ima izuzetne rezultate, škola Mladost dobro radi, zaboravit će nekoga pa će biti drugačije, ali... Napomenuli ste ekonomski fakultet, tu dugujemo odgovor, dakle, to mi smo se, za kraj, da? Dugo smo se borili da u Pirot dovedemo neku visokoškolsku ustanovu, i stara škola Vuka Karadžića, ostavili smo je da kad dovedemo neku visokoškolsku ustanovu, renoviramo tu školu za potrebe fakulteta. Uradili smo to ovoga puta sa ekonomskim fakultetom. Nažalost, malo je zakasnila akcija, pa su oni u ovoj godini ponudili upis samofinansirajućih i odziv na samom fakultetu nije veliki. U ovoj drugom upisnom roku se na celom fakultetu ekonomskom i svih okolnih gradova prijavilo samo 50 ljudi, kod nas samo 6 i neće se otvoriti odeljenje ove godine, ali to ne znači da ćemo mi prestati sa naporima. Mi želimo da sledeće godine u ekonomski fakultet u Nišu otvori odeljenje u Pirotu u junskom upisnom roku i da ponudi najmanje desetak finansiranja, najmanje desetak, kažem, više vremena, studenata na budžetu i da oformimo odeljenje od 20 đaka studenata ekonomskog fakulteta u Pirotu i da to bude baza za dalji razvoj, a imamo i druge ideje. Ali kažem, nekoliko godina smo se trudili da uopšte dođemo do konkursa, sad smo došli sa ekonomskim fakultetom, nije tragedija, nije potop ako se ne otvori odeljenje ove godine, jer ima mala interesovanja, pokušat ćemo sledeće godine. Visoka strukovna škola takođe funkcioniše dobro, dakle što se tiče obrazovanja, mlekarska škola sa domom učenika. Dobro, daću vam samo minut da napravite jedan presek kratak kultura i sport, pa evo tu su grdna pitanja slušalaca. Pa ja mogu samo da kažem kad je u pitanju kultura da imamo dobro kulturno leto, dobro posećeno. Međunarodni folk festival je bio dobar, ova dva veća koncerta Hari Žinović i Crvena jabuka su dobro odjeknuli među ljudima, sve ostale prateće manifestacije u okviru Pirotskog kulturnog leta su takođe bile dobre, čak i onaj sportski deo koji smo podržali, turnire u raznim selima i naseljima su dobro posjećeni. Renovira se sala Doma kulture, što je jako bitno, dakle bit će nove stolice, nov pod, nova bina, bit će nova tehnika. U trenucima kad je pravljen projekat, pravljena je tehnika za visok nivo pružanja, puštanja filmova i muzike. Sada hoćemo i 3D opremu koja je nešto poskupila, nadam se da ćemo naći novca. Dakle, mislim da je konačno došlo vreme da idemo i u drugi stupen preuzimanja Doma vojske. Ajde, to mi reći. Za potrebe kulture. Pa evo, konačno smo sa vojskom završili preuzimanje 10 hektara zemljišta kod Barija na Strelištu i prema informacijama ljudi direkcije za imovinu, taj postupak je priveden kraju. Ja više ne mogu da dajem rokove, stanovi čekaju vojsku, deo para čeka vojsku. Imaš šanse do kraja godine? Pa ne znam, dakle, ja se nadam da ima. Mi smo se šalili ovde da ličnost godine konačno radimo u našoj sali Doma vojske, ali vidjet ćemo. Sport, ne znam da li je neki grad toliko toga uradio što se tiče objekata, toliko toga u odnosu na decu i zim, ona a ima sigurno škola. Ima sigurno gradova koji dosta ali rade na infrastrukturi, tu gde smo na kraju, ali u odnosu na ono što smo zatekli, da, i u odnosu na ono što sada imamo, mislim da je veliki napredak kada je u pitanju sportska infrastruktura i ja u šali kažem da smo spremni za olimpijadu, jer imamo prostor za sve discipline. Pazite, idite uveče pored Keja, vidjet ćete da je puno rekreativaca i sportista. Sportska hala, već da ne pričam, ona je prepuna. Vi znam da se šetate, ali neko drugi neka ode do sportskih terena Radničkog da vidi koliko dece trenira futbal. Kolega sinoć bio na stadion Omladine. Idite na stadion Omladine da vidite broj rekreativaca, sportista. Tamo treniraju karatisti, atletičari, rukometaši, rukometašice, odbojkaši, odbojkašice, dakle, imamo mnoge nove sportove, nismo imali gimnastiku, ova dva momka odlično rade, nismo imali atletiku, a sad učestvujemo na državnim prvenstvima. Na svetskim prvenstvima u brzom hodanju, tačno. Dakle, veliki napredak u oblasti sporta i u pitanju infrastrukture, i u pitanju masovnosti. Nismo imali streljanu, sad čeka uskoro da počne radi. Nismo imali bazen, čeka uskoro da počne radi. Pre nekoliko godina stadion gradski nije bio naš, sad je naš. Odmah na Radničkog igra bolje od Crvene zvezde. Halu, pa dobro, nije baš bolje, igrali su nerešeno. Dobro, ali igra bolje.
Nismo imali halu, nismo imali balon halu, nismo imali mini pitch, nismo imali ko zna šta sve. Sada imamo, nismo imali skijalište. Ne znam da li ću nešto zaboraviti. I zato u šali kažem da smo mi spremni za olimpijadu, jer smo izgradili sve objekte tog tipa. Još jedan primjer, Mirna je dovela ove iz Katara i to je nešto što može dalje da bude dobro, da dolaze ekipe ovde na pripreme, što može da bude, mi da stvorimo uslove, samo još kapacitete. Evo, što se tiče sportskih uslova, sve smo ih stvorili, čekamo samo završetak bazena i sportski uslovi će biti stvoreni. Smeštaj. I ono što nam fali, a u mnogome fali, to je smeštaj. Hotel je polako počeo da se renovira, i posle toga ćemo biti zaista spremni da budemo ono što i želimo, sportsko-turistički rekreativni centar na jugoistoku Srbije, jer će ljudi moći ovde da dolaze i da svoje ekipe pripremaju. Gospodine predsjedniče, ovi razgovori obično traju duže, jer ja ne želim da budemo nepravedni bilo prema kojoj oblasti, da o svemu kažemo po koju reč, da posle toga ne bi rekli aha, o nama niste govorili. E sad evo pitanja slušalaca, pa ću vas zamoliti da to ide telegrafski ako je moguće. Da li opština na bilo koji način upoznala se vraćanjem nepravedno oduzete imovine od strane komunističke vlasti? Vi ste malo prepomenuli restituciju za budućnost. Jeste, dakle, tamo gde smo mi bili zaduženi da stavljamo na prodaju neke objekte koji su iz restitucije, nismo ih stavljali. Tamo gde je to Republika radila, nismo imali uticaja na to. Evo, sad sam dobio od jednog sugrađanina informaciju da je kafana Đerdap vraćena starim vlasnicima, a ona je, na primjer, bila privremeno dodeljena našem fondu i mi smo hteli tamo da renoviramo tu kafanu. Kad smo saznali da je u procesu restitucije, jednostavno smo odustali, čekali da se to vrati. Evo drugi problem, kada bi vratili kafanu pored Jerme, podsjetite me, Ivankovića, u kafanu starim vlasnicima, ne bi imali ovo ruglo. Dakle, mi na to ne možemo da utičemo, tamo gde možemo, mi shvatamo probleme. Da kažemo javno, država nema pare da reši ovaj problem, to je suštinska stvar. Dobro, država nema pare, ali tamo gde fizički može da vrati imovinu, treba da je vrati. Tako je. Naselje Senjak će za neku godinu biti veoma interesantno za stanovanje. Šta je sa nekim zgradama koje stoje nezavršene tamo i sa onim prostorom na koji se dovozi šut i zemlja tamo pored bazena? Tamo pored bazena to će sigurno biti očišćeno. Naselje Senjak je sigurno naselje gde, i to sam i ranije najavljivao ako se sećate, gde je prostor za širenje grada na najbolji mogući način. Prvo izgradit ćemo most drugi ring i povezat ćemo sa taj most sa ulicom Srpskih vladara. Sportski objekti brojni su tamo. Ulica Ćirila i Metodije će se povezati sa tom ulicom drugi ring. Toplana je tamo izgrađena i stvorene su preduslovi da se ceo to naselje toplificira, a da se nove zgrade priključe na to planu. Brojni sportski objekti su tamo, a preko ulice Ćirila i Metodije su vrlo blizu grada i mi to urbanistički pratimo i nećemo dozvoliti tamo neke stvari koje su se možda dešavale u centru. I mislim da je to urbani deo grada koji će se, dakle, tamo će se grad širiti. A ove probleme oko šuta vezano za privremene objekte u toku izgradnje će se sigurno sklanjati i čistiti. Pokrenuli ste akciju da se sređuje korito Nišave, šta je sa onim kamenim delovima koji su propali, a od mosta Gazela nizvodno Nišava je sva u korovu? Pokrenuli smo akciju. Ja shvatam da ljudi ne žele da čuje taj moj odgovor, nismo mi nadležni. Ali to je zaista tako. Dakle, mi nemamo nadležnost nad Nišavom i nad Kejom. Mi smo Kej uredili ne pitajući nikoga. Čak su nam pisali i prijave. Tako je, da. Za rasvetu, za sređivanje lipa, za popločavanje. Sad je pala lipa na Golemom mostu. Jer došao neko da je skloni iz vodoprivrede. Ne, došli su ljudi iz komunalca. Sad kad sam ja po drugi put za prethodne tri godine, dakle prvi put je bilo 2010. drugi put je sada, naredio komunalnoj inspekciji da obiđe korito i da ukaže na probleme vodoprivredi i vodoprivrednom inspektoru, zvali su nas iz vodoprivrede da se ljute, to nije vaš posao. Pa ljudi, nije naš posao, ali mi živimo u ovom gradu. Ili to rešite, ili kažete ne znamo da rešimo, nemamo para da rešimo mi. Čak se i RTS za to zainteresovao i dobili smo rešenje vodoprivrednog inspektora da je naložio vodoprivrednom centru da u roku od 60 dana to reši, a posle toga smo dobili obaveštenje vodoprivrede iz Niša da nemaju para za ovu godinu, da će to pokušati, ja se nadam da će i uspeti, da stave u plan za 2014. godinu. A ove godine će suzbijati zelenilo. A ako je pitanje vašeg
gledalaca kako suzbiju zelenilo, treba da im pošaljemo neke slike. Da. Ovo je pitanje za onu prodaju na trotoaru i tamo preko puta radnika na pijaci. Juče je Zoran Krstić o tome govorio, tako da... Ja mislim da smo veliki toga, deo da. Toga suzbili onog trenutka kada smo postali nadležni za to. Dok je to bilo u rukama nadležnosti tržišne inspekcije iz okruga, bilo je stanje na terenu kako svi znamo da je bilo. Ono što je dobro je da Piroćanci više ne pitaju, to sam jednom rekao za sebe, već pitaju za grad. Stefan Stanoje poslao je mail, pitanje za predsjednika, da li će Pirot u skoroj budućnosti dobiti status grada? Pa ja nažalost više ne mogu da odgovorim na to pitanje, bio sam siguran da hoće dok je Verica Klanović bila ministarka, pripremala je taj nacrt. Na svu sreću još uvijek nema velike razlike između grada i opštine. Sad će se doneti zakon o tome da i opštine sa brojem stanovnika većim od 50.000 dobiju komunalnu policiju. To je samo ranije, to je bila razlika sa gradom, dakle i ta granica će se izbrisati, ali uprkos tome ostaje nastojanje da Pirot dobije status grada jer to zaslužuje. Svojevremeno je lokalna samouprava pokušala pomogne AD Nisko gradnje, ali zatim aktivnosti u tom cilju zamrle. Ovo preuzeće je bilo uspešno u trenutku privatizacije. Ova firma sada vegetira, a radnici su na ulici. I drugo pitanje, šta je sa privatizacijom Radio Pirota? Meni je neprijatno govorim o medijima, ali ako hoćete, kažete. Ovo prvo pitanje, dakle, mi ne možemo da pokrenemo društveno preuzeće koje je u stečaju, koje ima stečajnog upravnika i koje je određeno za prodaju. I koje još to ima i neke imovinske i sudske probleme. A što se tiče privatizacije radija, puno puta sam pričao i ostajem na tom svom stanovištu da treba da se okonča privatizacija medija u Pirotu na isti način na koji je počela i problem je što Agencija za privatizaciju to je uopšte nije na nekom prioritetnom opisu da radi. Gospodine predsjedniče, sklonite taksiste preko puta nacionala ugrožavaju saobraćaj. Slažem se sa tim. Dakle, hoću da kažem da puno puta sam i kao učesnik u saobraćaju sam video šta oni rade, da jednostavno blokiraju ulicu dok se parkiraju ili izlaze sa svog parkinga. Hoću da kažem da se radi projektna dokumentacija za ulicu Srpskih vladara. Ove godine ćemo uraditi projektnu dokumentaciju. To je centralna ulica u gradu, godinama, decenijama nije sređivana. Želimo da uradimo projektnu dokumentaciju za potpuno preslačanje asfaltom, za uređivanje trotoara, za uređivanje zelenila, elektrike, vodovodnih priključaka, to će biti isti obim radova kao svojevremeno kada smo radili ulicu Nikole Pašića. I u tom projektnom zadatku je zadatak da se sklone taksisti, da im se nađe bolje mesto. E sad zavisi od toga koliko ćemo imati novca u budžetu za 2014. godinu da sve to i realizujemo, ali zadatak je da se sklone taksisti sa tog dela preko puta nacionala. Pomenuli ste 1. maj i prodavnice, ali evo, kakva je sudbina prvomajske prodavnice u zagradi Todor, znate gde, kakve su to licitacije? Pa, znate, ljudi često mene pitaju neke stvari koje ja ne bi trebao ni da znam, a kamo da ih komentarišem. Koliko ja znam, bila je sudska licitacija te prodavnice, dakle sud je prodaje i ja tu ne mogu ništa ni da znam ni da komentarišem. U gradu čak i u glavnim ulicama ima starih kuća, možda nešto deo i te restitucije, neki su slone padu, a neki su bivše kancelarije ranih blokova mesnih zajednica. Ne razumijem pitanje. Ima starih kuća trošnih u glavnoj ulici koje čovjek baš uče sam ja razgovarao s njim. Da, pa šta, mi, da inspektori vaši prođu da sklone, šta je sklono padu, neka se ruši. Ono što je sklono padu i što ugrožava bezbednost, da, to je misli čovjek. Mi možemo da naložimo rušenje. Ali ako nismo vlasnici, ne smemo da rušimo. Jer ne smemo mi kao opština da uđemo u bilo čiju imovinu i da rušimo. To bi bilo bezakonje. Ali tamo gde nema vlasnika, a kuće su sklone padu, to smo, na primjer, uradili u ulici Cara Dušana svojevremeno, ako pamtite, a ja pamtim. Pamtim naročito one stvari koje mediji potenciraju. Tada su pisali neki mediji da će pasti crep sa krova, da će ubiti nekog čoveka i tako dalje. Mi smo to srušili. I tamo gde nema vlasnika, mi možemo da to rušimo. Tamo gde ima vlasnika, jednostavno ne smemo. Gospodine predsjedniče, uvek kad dođete u emisiju, ja vas pitam za autobusku stanicu. Kada ćete naći pravu lokaciju? Evo, mi smo našli pravu lokaciju, ne možemo da se dogovorimo sa državom. Ja mislim da je prava lokacija stara Buvlja pijaca na ulazu u grad. To zemljište je negde preko hektar zemljišta i u vlasništvu Puteva Srbije, odnosno Direkcije za imovinu.
i mi želimo da tamo sagradimo autobusku stanicu, a oni odugovlače sa davanjem zemljišta nam. Zašto? Ne znam. Ja ću vas kratiti, ovo dugačko je pitanje. Sarlak, park ispred, park u gradiću, kale, kanal, kada će se to sređivati? Pa mi nekoliko godina već radimo projektnu dokumentaciju zajedno sa Zavodom zaštitu spomenika iz Niša oko tvrđave Kale, uključujući i probleme kanala, dodatnih prostora oko Kalea, parkinga, i treba nam negde oko 3 miliona eura da to tamo rešimo. Nemamo para za to, znači moramo iskreno da kažemo, nego ćemo pokušati da u fazama to rešavamo. Taj parking preko puta oko Kalea je u stvari gde sad parkiraju neki kamioni, je namenjen za parkiranje u funkciji Kalea, namenjen da se tu izgrade neke kuće starog tipa, na primjer kuća Bankovića, stare arhitekture, da, komercijalnog karaktera, i sa tim projektima ćemo učestvovati u fondovima prekogranične saradnje. Ako dobijemo novac od prekogranične saradnje, deo projekta ćemo realizovati već sledeće godine. Šta je sa onim prostorom, tu ste mislili ispred tunela na izlazu, tu planirate autobusku stanicu? Tu planiramo autobusku stanicu, nešto nisam siguran da ćemo to realizovati jer nemamo razumevanje države. Mislim da će oni dati taj prostor trenutno izvođaču radova na koridoru 10 aktoru, ali i to je bolje nego da tako stoji, jer će oni urediti prostor, izgraditi neke objekte i mi ćemo se potruditi da ti objekti posle ostanu u gradu, da ne budu privremeni, da ostanu u gradu, a da ih posle toga stavimo u funkciju autobuske stanice. Sve su, znači, primamo nekim, pričamo o nekim dimenzijama koje su više godina u napravu. Zavisno, da. Sve su dobra pitanja. Ko treba finansira da se srede fasade na zgradama u centru grada, u glavnoj ulici od Nacionala prema semaforu, prema starom pozorištu Srbije, zgrade na trgu preko puta veznog trakta? Mi ne možemo to da finansiramo jer nismo vlasnici. Pa možete dati, ali, nalog da se... Ali možemo dve stvari da uradimo. Jedno je da propišemo kako zgrade, odnosno fasade, treba da izgledaju, i to ćemo, uraditi, koje boje treba da se koriste, i ono što ćemo pokušati, ne mogu da obećam jer nemamo skrojen budžet za 2014. godinu, je da pokušamo da finansiramo, odnosno sufinansiramo deo toga. Kao što smo radili sa nekim zgradama oko popravke krovova, oko popravke liftova, da ponudimo da mi sufinansiramo deo toga zbog urbanističkog izgleda grada. I ove zgrade tu kod apoteke takođe su... Pa tu bi trebali da rade i ljudi i fasadu, da rade izolaciju. Ja shvatam, urbanistički shvatam problem. Znači, nije lepo, ružno je, ali sa druge strane morate da shvatite problem nadležnosti, jer će se javiti neka zgrada tamo u Tigrovom naselju i reći, a što nama, ne omogućite to. Znači, moramo to da rešimo i sa aspekta koliko imamo novca, i sa aspekta koje su nam nadležnosti, i sa aspekta izgleda. Prostor za muzičku školu? Prostor za muzičku školu je predviđen u starom domu vojske. I tamo želimo da izmestimo i centar za socijalni rad iz zgrade suda. Ta zgrada treba se sređivati. Imamo i projekat, ali nemamo para. Ono što smo ponudili američkoj vojsci, da tamo radimo prostor za osobe sa hendikepom i da iskoristimo da mi uložimo deo novca pa na drugom spratu napravimo muzičku školu, nisu pristali. Želeli su objekat samo za osobe sa hendikepom, i na kraju smo im našli prostor u Molerovoj ulici, i oni će sledeće godine raditi, znate, to projekat je vredan 250.000 dolara. A ovo ostaje na čekanju. Vrtić u Belom Polju? Vrtić u Belom Polju će biti, ja se nadam, završen do kraja oktobra i u funkciji. Ostaje problem koliko deca će se prijaviti za taj vrtić. I moji saradnici razgovaraju sa mesnom zajednicom Belopolje i sa okolnim mesnim zajednicama. Ako se prikupi dovoljan broj dece da se tamo oformi odeljenje, imaće odeljenje stalno, i mi ćemo omogućiti da tamo rade novi radnici i da on bude potpuno u funkciji. Da li mislite da fontana u centru grada treba da bude bar malo izmenjena bez obzira na projekat, jer voda upropošćava trg? Mislim, i to je deo problema koji nam prave projektanti. Znači, projektovanje trga gradskog je vršila naša direkcija, odnosno ljudi iz direkcije, i moje lično mišljenje ću sad reći da nisu dobro projektovali, jer štampani beton je dosta problematičan kada treba se čisti od žvakaćih guma. Nažalost, naši sugrađeni stalno bacaju žvakaće gume, i mislim da fontana zaista pravi te probleme koje pravi, i zadatak
ljudima iz direkcije da reše te probleme. Kako će se sprovesti komasacija u Izvoru, da li će biti dobrovoljno? Komasacija će se sprovesti sa dosta problema, ali komasacija je neophodna. Komasacija je neophodna tamo gde imate komasirane površine, mnogi su veći efekti u poljoprivrednoj proizvodnji, tamo će se predvideti i poljski putevi za pristup svim parcelama, tamo će se predvideti kanali za navodnjavanje. Je finansira nemačka institucija koja se zove GIZ. U narednom periodu će GIZ uložiti negde oko 500.000 eura u komasiranje tog područja. Jedna smo od retkih opština koja je dobila podršku GIZ-a i nadam se da će to biti u funkciji porasta poljoprivredne proizvodnje u narednom periodu i koliko god da bude otpora, bit će ih, ja sam siguran jer znam kako funkcionišu ljudi sa sela, to je u njihovom interesu. Pozdrav predsjedniku opštine i svima u radiju. Moje pitanje je kada će biti asfaltirani kanali koji su iskopani u ulici Takovske ispred zgrada 16, 18, 20 još 2012. Direkcija je odgovorna za realizaciju tog malog posla. Više puta sam dobio odgovor da će ovih dana, ali taj dan još uvijek nije došao, kako ide kišovito vreme, opet će se stvarati bare i blato ispred zgrada. Hvala predsjedniku unapred na odgovoru, Dragan Popović. Pa evo, ja ću uzeti samo obavezu da uzmem to pitanje da proverim sa direkcijom. Odmah, da. Ja mislim da su to radovi koji je radila elektrodistribucija i Telekom. Imali smo rasprava ovih dana i sa elektrodistribucijom i sa Telekomom upravo oko vraćanja stvari u prethodno stanje. I verujte mi da su dolazili čak i direktori iz Beograda i mučne su rasprave. Mi smo na stanovištu da ne može svako da kopa, pa makar to bio Telekom i distribucija kako hoće, nego da mora da pod našim nadzorom se vraća u prethodno stanje. Mi smo na stanovištu da ulice koje sređujemo posle toga ne smeju da budu kopane. Ja sam podsjetio na problem koji smo imali u ulici Danila Kiš. 5 dana posle preasfaltiranja ulica oni su krenuli da kopaju. To više ne sme da se desi u Pirotu. Pokušat ćemo da usklađujemo sa njima, koliko god to bude teško, pokušat ćemo da ih teramo da vrate u prethodno stanje na krajnje efikasan način, ali kažem često ni lokalna javna preduzeća ne možete da iskoordinišete, a kamoli republička. Često, nažalost, se dese neki kvarovi nepredviđeni, gde morate nešto da kopate. Često se dese neki novi priključci. Evo sad ste imali ulice Lava Tolstoja i Kneza Miloša, jedan zastoj od nekoliko nedelja. Zašto? Zato što je investitor, ja ne znam koje nije na kraju nebitno, gradi zgradu u Slovenačkoj ulici i jedini način da dovuče vodu je da se priključi na šahtu koja je u centru ulica. I to jednostavno morate da omogućite. Bilja nosi još, ja sam tamo mislio, moje lično pitanje jedno da postavim, ali 2008. godine Norveška ambasada je htela da uloži u infrastrukturu Krupca 5 miliona evra, zašto nisu našli dogovor sa lokalnom samoupravom, pa se te donacije završile u Prokuplju. Ko to postavlja pitanje, baš me interesuje. Tamam posla da nismo teli da izađemo u susret nekom donatorom. Obično vas Krupčanci ovako čekaju neki za kraj da vas pitaju. Pa ima mnogo, znate, kada sam se puno puta susreo sa problemima iz prethodnih godina, kaže obezbeđene su pare. Pa gde su, kažem, pare? Pa uplaćene su nekad tamo neke godine. Znači, radite projekat onda kad imate novac. Mi, naš bivši norveški ambasador je čak počasni građanin grada Pirota, tako da čisto sumnjam da je neko, ja se toga ne sjećam da je bilo ko sa mnom iz norveške ambasade vodio razgovore na tu temu, pogotovo da je pominjena ta cifra i prosto mislim da je to jedna dezinformacija ili paušalna ocena. Da li može da se uradi projektna dokumentacija za asfaltiranje sporednih ulica u Krupcu, s obzirom da u budžetu nema para za to? Ne samo da može da se uredi projektna dokumentacija, nego mogu i da se asfaltiraju ulice. I mi smo sa predstavnicima mesne zajednice Krupac razgovarali, tražimo od njih, i to je njihov predlog, da učestvuju sa pola sredstava. Koliko ja znam, od izgradnje kanalizacione mreže ostalo im je negde 2 miliona dinara na žiro računu. Neka se dogovore u Krupcu kako će upotrebiti taj novac, mi ne utičemo na to. Ako odluče da upotrebe za asfaltiranje sokaka i još nešto prikupe, nešto malo para, mi ćemo sigurno dodati drugih 50% i asfaltirat ćemo sokake u Krupcu. Mogu jedno privatno pitanje? Može. Kružni tok, da se ipak malo sredi neki sadržaj, ja se stavim, prelazimo gradovima, vidimo kako su sređeni, negde ima fontana, negde svetlosnih efekata, negde kružni ima tok, sveća. Kružni tok na Malom mostu, mislite? Tako je. Tu dolazimo ponovo do pitanja projektanta i izvođača radova. Znači, sve vi lepo zamislite, ako vam projektant sve ne isprojektuje, onda ste u problemu. Ovde nije završena rasveta,
i javio se problem izvođača radova na onoj šahti, na šahti, dakle nisu dobro povezali vodovodnu cev, javio se problem, to će oni otkloniti, šahta će se povećati, bit će tu dobro sanirana, ali evo to su problemi koje se suočavate svakog dana u praksi sa nekim projektantskim rešenjima, sa nekim rešenjima izvođača. Ne možete sve da kontrolište, to je život, ali zato se i otklanjaju nedostaci. Zato postoji ovaj radio, pa stignu pitanja slušalaca, pa po nešto što predsjednik ne zna ili ovi vaši saradnici ne smiju da vam kažu, tako da evo dosta toga ste sada čuli. Pa dobro, ne bih ja rekao da ne smiju da mi kažu. Ja sam otvoren. Ja sam otvoren za razgovore, često me ljudi srećuju na ulici, često dolaze kod mene kad me vide u, ne znam, u Poljskoj Ržani, na Keju, svašta mi ljudi na kažu. Utakmici. Na utakmici. Evo, na primjer, predsjednik treba svuda budi, to je dobro. Ako ne zamaramo ljude, otkriću vam, to nije tajna, ali otkriću vam kako smo reagovali na problem na Keju, zato što je voda sklonila ono kamenje. Da. Zato što kad sam došao da se kupam na Nišavi, prišao mi jedan čovjek i rekao, predsjedniče, pogledajte na šta izgleda, kad ćete to da uredite. Ja nisam mogao da mu objašnjavam da to mi nismo u stanju ili da nismo nadležni, nego sam rekao, pobrinut ćemo se o tome. Sutradan sam naredio komunalnoj inspekciji da ode, da ponovo pogleda, da pošalje dopis vodoprivredi. Tako da hoću da kažem na ovom malu primjeru da ljudi koji skrenu pažnju na neki problem, da ja često na taj problem brzo reagujem. Da, i treba da bude dobronamerno kako bi se ovaj grad razvijao. Dobro, 10 do 11, ja sam mislio pola 11, ali evo, mnogo je toga bilo. Samo da vas pitam, danas, sutra, preko sutra, kako su planovi, imate li neke susrete, narednih dana, nešto važno da otkrijemo? Pa, ne znam koliko je to važno. U 11 sati će doći delegacije iz opštine Babušnica po neki savjet i da vidi kako mi radimo. Ili ne znam šta će već postaviti kao pitanje. Popodne treba da se vidimo sa ambasadorom našim u Bugarskoj i da prisustvujemo jednom početnom sastanku o realizaciji projekta Srpsko-Bugarske privredne komore, čije će sedište biti i u Pirotu. I to su, ajde da kažemo, neki planovi za danas. Naravno, ima ih i za sutra i za sledeću nedelju. Ali za vikend gledat ćemo utakmice. Ima vas i na utakmicama, što je dobro. Dobro, hvala vam lepo. Za vikend ćemo ići u Jagodinu da gledamo kadete. A, da. Gledat ćemo neke druge utakmice. Ja sam u sportiste. Da. Mnogo vam hvala, dragi slušalci, dragi gledalci. Bio je ovo predsjednik opštine Vladan Vasić. Ja se nadam tamo negde krajem godine kada budemo razgovarali da će vam jasnija biti situacija što se tiče projekcije novog budžeta i da će ova vlada pokušati da uradi po nešto i da je pamtimo po nečemu. Ja se nadam da ćemo na sledećem presigu kada pričamo o budžetu da se hvalimo, ne da se žalimo kako nemamo para. Daj Bože, ja u ruku vam pružam. Hvala vam lepo za razgovor.